Moj današnji gost u Pojačalu je moj dragi kolega i prijatelj Dušan Basalo. Mi smo njega pominjali u nekim od prethodnih epizoda, neki od gosti su ga pominjali kao vrlo važan deo od njihovog ličnog i profesionalnog razvoja, jer je on jedan od ljudi koji su pokrenuli Uniju srednjoškolaca Srbije i celu tu priču o školskim parlamentima. Ali njegova karijera je vrlo interesantna, od klinca koji je trenirao košarku i koji je video sebe u košarci, do toga da postane jedan od najcenjenijih konsultanata i, mogu slobodno da kažem, startuper, pošto ovo što trenutno radi je nešto što podsjeća na startup. Suštinski, Dušan se posljednjih pa skoro 20 godina bavio ljudima i njihovim ličnim i profesionalnim razvojem. Šta njega kvalifikuje da se time bavi, ja vam kažem da zaista ima osnova i razloga. Čućete u ovoj epizodi, čućete i mnogo toga zanimljivog i interesantnog i verujem da ćete uživati. Realizaciju ove epizode podržala je kompanija Epson, koja je vodeći proizvođač projektora i štampača za sve namene, od kućne i kancelarijske upotrebe do profesionalnih uređaja koji se koriste od maloprodaje do industrijske proizvodnje. Već 20 godina u nizu proizvode najbolje projektore na svetu, a prvi štampač napravili su pre više od 50 godina. I dan danas svaki godin ulože preko pola milijarde dolara u istraživanje i razvoj novih proizvoda sa fokusom na održivo poslovanje i očuvanje životne sredine. Upravo zahvaljujući tome, njihovi inkjet uređaji najnovije generacije prave 94% manje zagađenja od konkurencije uz maksimalan kvalitet otiska. I vaš mobilni telefon koji sada nosite i na kome nas možda slušate i gledate, najvjerovatnije je napravio robot koji je stigao iz Epsonove fabrike. Roboti su super, japanski roboti pogotovo. Za slučaj da želite da nas podržite vi individualno, možete da posjetite link u opisu podcasta na platformi Buy Me a Coffee i tu možete kupiti mesečnu pretplatu ili jednokratno donirati neki iznos koji želite. Hvala vam unapred na tome. E pa Dule, dobrodošao. Nekoliko puta si već bio pomenut ovde, pa je red bio i da te dovedem, da ljudi vide da ti zapravo postojiš, da ti nisi nekakva, nekakav duh, nekakva siva eminencija, nego naš kolega i prijatelj sa kojim vrlo rado sarađujem, a koji ima svašta nešto čudno da ispriča o svom životu i svom razvojnom putu. Tako da, još jednom dobrodošao. Hvala puno i znam da je ono red da se kaže hvala na pozivu, zadovoljstvo je, ali stvarno je veliko zadovoljstvo, posebno znajući ko je sve bio gost do sada i o čemu se sve pričalo, tako da mi je jako, jako drago da sam ovde. Glavno pitanje od koga uvek počinjemo, naše marshmallow pitanje, šta se teba budeš kad porasteš? Vatrogasac. Vatrogasac, i to postoji jedna interesantna priča kad je u obdaništu bila neka vežba da li su deci da nacrtaju šta žele da budu kad porastu i sad deca su crtala neki vojnike, neki avione, da budu piloti i tako dalje. Mene su poslali kod nekog dečijeg psihologa da malo obavi razgovor sa mnom jer sam ja nacrtao kuću koja gori. I onda je bio strah pre svega vaspitačice da nije želja moja bila da postanem piroman. Ja samo nisam znao i ne znam ni dan danas da nacrtam baš figuru čoveka kako treba i onda je to bilo kuća koja gori. Tako sam imao taj neki razgovor koga se onako kroz maglu sećam i dan danas. Ali smo otklonili sve sumnje. Tako da, vatrogasac, nisam postao u pravom smislu te reči, ali s jedne strane... Yes. I jesam, tako je. Dakle, nekako imam osjećaj da često gasim požare i pre svega kod klijenata sa kojima radimo, da je to nekako opredeljenje i moje životno i profesionalno, tako da sam donekle ispunio svoju želju iz detinjstva. A kako se to menjalo kroz vreme? Prvi put kad kreneš da razmišljaš o tome, to se veže za te neke simbole koji su ti interesantni. I baš smo to pominjali ovde, jako često su to neka zanimanja sa nekakvim uniformama, jer je to vrlo koloritno i svi to negde volimo, da li policija, vojska, lekari, vatrogasci, nešto tog tipa. Piloti, ne daj Bože nikom. Kasnije, krećemo nekako da se pronalazimo u nekim stvarima i povuku nas i neke stvari i neki ljudi i neki ljudi koji nam upale neke lampice, pokažu nam neka vrata, pokažu nam neke stvari koje su neobične i to kreće obično negde tokom osnovne škole. Prvi put se susrećeš sa takvim stvarima iako ne znaš šta one znače i gde će da te odvedu, ali prvi put se sa tim susrećeš zapravo tokom osnovne škole. Kako je u tvom slučaju to gledalo?
Pa ja sam rođen i odrastao na uglu Takovske 27. marta. I to je jedna raskrsnica gde prolaze raznorazna vozila. Dakle, prolaze i trolebusi, i autobusi, i vatrogasna, i policijska, i hitna pomoć. I čak prolazi ovaj naš polumetro, prolazi tu ispod, tako da se oseti kada prođe. I čuje. I čuje se. I onda nekako se menjalo sa tim. Mislim da i ta želja da postane vatrogasac, bila je su često tu da prolazila ta vatrogasna vozila koja su bučna, dinamična, ostavlja utisak, pa sam neko vreme hteo da budem vatrogasac, pa sam onda hteo da budem vozač autobusa. To je isto bilo onako jedno vreme opsesija. Pa bilo je tu i neke faze da su mi bila fascinacija ova đubretarska vozila i tako dalje, a to je verovatno kod većine dece. Međutim, kasnije, pošto je moja osnovna škola Vuk Karadžić odmah preko puta bila, tu su bila nekoliko košarkaških igrališta i to je to. To je bilo usmerenje. Ja sam bio opčinjen košarkom kao sportom. Fudbal me nikad nije privlačio i dan danas pokušavam da nađem smisao i fascinaciju u fudbalu, a košarka mi uvijek bila nekako onako gospodski, smislen sport, intelektualni. To je meni nekako rezonovalo. I ja sam igrao košarku vrlo aktivno, igrao sam u Beovuku koji je tada trenirao u Vuku Karadžiću i dan danas moj sestrić trenira u Beovuku i na istom mestu posle 20 i kusur godina i to je bila onako prva neka transformacija u tom trenutku. A u tom periodu, mi smo tu negde, malo si stariji od mene, ali ne mnogo, u tom periodu i oni spoljni tereni su bili jako dobri, ja sam dolazio iz drugog kraja koji je bio relativno blizu i celo leto u Vuku igrao košarku zato što je to bilo značajno bolje, a mi smo, kažem, cela moja generacija je bila stvarno jako, jako talentovana i dobra i jako smo lepe rezultate imali i želeli smo da se negde nadmećemo na nekom malo višem nivou. A taj moment sa Beovukom, mislim da sam to možda jednom pričao, ako i nisam pojačalo, pričao sam s nekim ljudima pre i posle toga, ali taj moment gde ti si jako dobar, igraš i pobeđuješ i sve to. I mi smo bili u jednom trenutku sa osnovnom školom, na onim školskim takmičenjima, ne klubskim, prvaci Beograda, gde smo dobili školu Vase Pelagić iz Koteža, koja je u svojoj prvoj petorci imala četiri momka koje su igrali u Beovuku i bilo u reprezentaciji. Mi smo ih dobili na njihovom terenu, to je bio spektakl od utakmice i spektakl od batina. Ja sam tada upoznao jednog momka koji se zove Miloš Lazić, nadam se zove i dalje, nismo u kontaktu, koji je bio naše godište i bukvalno kada sada razmišljam o tome 20 i kusur godina kasnije, to je bukvalno izgledalo kao Luka Dončić između svih nas. I ti ga gledaš, pošto se isti dan igraju četvrtfinale, polufinale i finale, ko dođe do finala, ti ga gledaš kroz četvrtfinale i polufinale i vidiš da ne možeš ništa da uradiš. Apsolutno ništa ne možeš da uradiš. Znači, možeš da ga biješ do neke granice, ali i to nema nikakvog efekta. I mi, šta ćemo, gde ćemo, kako ćemo, stvarno smo igrali fantastično timski, mi se dogovorimo, ok, pustit ćemo ga. Znači, ne možemo ništa. Ok, čuvat će ga najbolji defanzivac, nije sporno, ali neko on da svojih 40, niko drugi neće da ništa i to je to. I mi smo bukvalno tako uspeli da ih dobijemo, ali gledati njega na terenu je bilo neverovatno. I pošto je on trenirao u Beovuku, ja sam to celo leto sledeće proveo tu na otvorenim terenima i povremeno sam išao na njegove treninge, pošto me je zvao, postali smo okej. Prijatelji i drugari i sve, međutim to je bilo pre društvenih mreža i svega. On je to leto sa porodicom napravio dogovor da ode u Grčku sa svojih 15 godina. U neki klub, više se ne sećam koji. Naravno, 3 meseca kasnije prvi put povredio prednje ukrštene, pa godinu dana kasnije drugi put i mislim da nikad nije zaigrao ozbiljnu košarku, ali to kako je izgledalo gledati njega i sve te ostale momke u tom trenutku u Beovuku, to je bukvalno bila reprezentacija tog uzrasta, to je jednostavno bilo neverovatno i taj moment gde ti po prvi put skapiraš zapravo da jesi ti dobar, timski ste vi jako dobri, znate gde ko nalazi, kako ko diše, ali ima neko ko je toliko bolji od tebe
da sad prestane da trenira, da ti treniraš narednih 10 godina, ti ne možeš da stigneš to gde je on sad. I onda shvatiš, volim ja ovu košarku, nikad se ja neću baviti njom. Da. Beovuk je stvarno bio mašinerija i pravio je ozbiljne igrače i imao je ozbiljne trenere i u nekim situacijama prosto no, nije bio namenjen deci koje hoće time se bavi iz ljubavi i amaterizma. Tada se igrala čuvena McDonald's Liga u to vreme, ja sam igrao u Beovuku, posle toga u Partizanu B i bilo je slučajeva da jednostavno dođu dečaci da igraju sa nama, izbacete iz tima momci koje vidiš da su stariji od tebe 2-3 godine. Tad su se prepravljale krštenice, prepravljale registracije i sve ostalo i onda u suštini si imao utakmicu gde igraju neki kao da si ušao u onaj film Space Jam, znači neko ko je od tebe veći ne znam koliko i viši i širi i teži i onda prosto gde ti se osjećaš kao onaj Duško Duguško kad naiđe na ona čudovišta u filmu i jednostavno to je bio trenutak kad sam ja shvatio da neće od toga biti ništa. Ja uvijek volim da kažem kako sam završio karijeru, ja kažem izvrnuo sam zglob i tako dalje, jer to je, znaš, super kad kažeš završio sam povredom karijeru, inače ko zna šta je moglo se desi, nije moglo ništa se desi, prosto bio je super period života, bio je super da se nauče neke stvari, takmičarski duh, da ti izoštriš, da navežbaš i da jednostavno prihvatiš da neke stvari nisu za tebe. I to je onako bilo i bio moj najveći nauk. Ja sam u to vreme bio je od najboljih učenika u generaciji, tako sam i završio školu i to je bilo onako istovremeno jedno opterećenje, jer moraš da držiš taj tempo, kad kreneš u taj tempo onda nekako očekuju se od tebe i roditelji i društvo i nastavnici i jednostavno je bilo lakše se prešaltam na to i plus ono što se pojavilo tamo neke 96. kad sam ja bio 5. 6. razred, to je prvi kompjuter, to je 286-ica koju sam dobio na poklon. I to je otvorilo potpuno neki drugi svet. Ja volim da kažem, tad je bilo lakše, znaš, pratiti, imao si 286-icu, pa 386, pa 486, pa Pentium dvojku, i onda si znao koji ide iza koga. Ja, onda su se desile sve one varijante K5, K6, yes, K7, yes, Cyrix i sve yes ostale varijante koje kupuješ kad nemaš para da kupiš yes Intel, jer nemaš para da kupiš tako Intel. Tako je, varijacija, pa nikad ne znaš, ovo je bilo, imaš 386-icu, jao, svaka čast, ja imam 286-icu, znači to je bila mera. I to je otvorilo potpuno novi svet. I dan danas ovaj moj kum, inače koji je sa mnom išao u osnovnu školu i živi u istoj zgradi kao ja, Milan Obradović, on inače sada u Švajcarskoj je doktor nauka, čovjek koji je jedan od najpoznatijih istraživača i naučnika u Evropi, on je uvek govorio, ti kad si dobio kompjuter, ja sam prestao ti budem najbolji drug i kompjuter ti je postao najbolji drug. I neko vreme sam ja to i izgovarao zaista, jer to je bila moja fascinacija. Znači, sve ono što kompjuteri nude u to vreme, nisu nudili puno, ali za nas je to delovalo kao čitav svet u tom momentu. Ali u tom trenutku, a sećam se tog vremena jako dobro, pošto je otprilike tad i moj prvi susret, ti zapravo nisi imao baš preterano dostupno znanje i nekakve izvore iz kojih možeš da učiš. Danas, to je možda razlog zašto sam ja toliko možda ogorčen na neku mlađu generaciju, što danas ti je apsolutno svo znanje sveta dostupno na dva klika i vrlo često besplatno ili ako nije može da bude besplatno i ti to ne koristiš. A mi smo išli fotokopirali knjige, krali, ono, išli na varijante da ono jedan kupi časopis, pa onda nas 46 pročita taj časopis i iz njega uradi sve primere, bavili se hiljadu jednom varijantom da ono dođemo do nečega, što je sad bukvalno na dva klika od nas. Kako je u tvom slučaju to izgledalo? Mislim, prvo, ono, to je jedna onako žućkasto siva kutija sa akvarijumom, jer taj monitor je bio onako vrlo zakrivljen kao pravi akvarijum, ali u suštini ima ona brdo mogućnosti, ali u tom trenutku ti baš i ne znaš koje su sve te mogućnosti, imaš neki određeni set stvari koje znaš, koje poznaješ i to je to. Kako si ti otkrivao i šta te povlačilo, šta te zanimalo od toga? Da. Pa, interesantno u stvari da je mene najviše fascinirao Word kao program.
I to mi je bilo nekako prosto neistraženo područje. Ti sad više ne moraš nešto da pišeš rukom, nego kucaš pa možeš, pa onaj world art koji se pojavio, pa kao praviš neke efekte i onda ti omogućava da se osjetiš odjedan put kao umetnik, iako nema ono ni uvod umetnika. I to mi je bila najveća fascinacija. Onda naravno igrice, ali vrlo brzo ono što je meni interesovalo, to su bile neke enciklopedije. Bila je tada ona enciklopedija Britanika koja je dolazila na CD-ovima, pa onda ti prebacuješ na neke diskete, pa tamo to dolazi neki 50 disketa koje ti unzipuješ, unraruješ jednu po jednu, pa ARJ jeste, pa ono komande u DOS-u, change dir i tako dalje. Dakle, to je nekako meni bilo u stvari mogućnost da ti uđeš u jedan prosto neistraženi svet. I kad se kačiš tamo na onaj dial-up internet, pa krene onaj zvuk, kao da prolaziš kroz neki portal. Portal, neka vrata koja te vode u neki prostor gde svačega ima i dobrog i lošeg i interesantnog, ali gde nema kraja. I sećam se kad sam ja 90 i mislim da je 8 bila godina, napravio svoj prvi sajt. A sajt je izgledao tako što je bio jedan naslov i bilo je coming soon, a ispod toga je bio gif sa onim ičijem and scratchijem gde jedan drugog udaraju čekićem po glavi i meni je to bilo fascinacija, ja sam to postavio i moj brat iz Nemačke koji je isto imao tad kompjuter i internet, on je mogao da pristupi mom sajtu i da kaže wow, ti si napravi internet sajt. I iz ove perspektive to stvarno zvuči toliko banalno i nebitno. Međutim, to je u stvari bio neki način koji te profiliše, koji te usmerava, koji ti otvara neka polja, neka interesovanja. I ja verujem kad bi mogao ljudski mozak da se istraži, da se svi oni slojevi kao arheolozi što rade, da se izbrišu, to jest da se rasklone svi slojevi zemlje, došli bismo do toga da to su neke osnove, neki fundamenti koji nas formiraju kasnije i interesovanja i širinu i radoznalost i svašta nešto drugo. To vreme kada su postale dostupne enciklopedije na CD-ovima, Microsoft imao Encartu, Britanika imala svoje izdanje, bilo je razlik nekih specijalizovanih enciklopedija, u ovom slučaju najvažnije je bilo dinosaurusima, se razumemo, i Svetski atlas, znači znao sam sve zastave, glavne gradove, sve ostalo, kviz sam kidao, ali ono što ja stalno pričam ljudima koji to ne mogu da skapiraju, posebno kad kažeš, ajde, Encarte se više niko ne seća, ali Britanika je household name i dalje vekovima unazad i bit će još ko zna koliko. I kao, pa dobro, postojala ona i pre toga. Pa postojala je, ali nisam mogao ja da je imam kući. Mogao sam da je vidim možda nekad u nekoj biblioteci, mogao sam da je vidim u kadru na filmu, ali nisam mogao da je prelistam. A ovde sam mogao da je prelistam, mogao sam da vidim kolor fotke, mogao sam ponegde da pustim neki audio kako zvuči neka životinja ili neka himna, mogao sam da pustim neki kratak video koji sad kad gledaš, to je ko poštanska markica. Tako je. Ali tada je to bila magija. I to su stvari koje su zapravo iz mog ugla nekako bile najznačajnije. Ti si to što ti je bilo predaleko i nedostupno dobio da bude deo tvoje kuće. Sada je deo tvoje kuće po defaultu jer je online. Tako je. I sve to možeš da vidiš tamo, ali ovo je pričamo pre 25 godina, kada tako nešto prosto nije bilo realno. Taj period tranzicije iz osnovne u srednju školu, a kasnije iz srednje škole na fakultet, stalno kada pričamo ovde sa ljudima, to su neke neuralgične tačke, odnosno to su neki trenuci kada zapravo prvi put donosiš neke bitne odluke. Nekome je to srednja škola ako se opredeli za neku specijalizaciju, u mom slučaju ja se opredeli za specijalizaciju pa ništa, ali obično, da kažemo, taj prelazak nije toliko značajan jer manje više svaka srednja škola te manje više vodi na svaki fakultet koji želiš, nije to toliko usmereno kao što možda deluje na prvu loptu. Ali ti si tu napravio jedan dosta neobičan izbor, posebno za kraj u kome si živeo, zato što to je kraj u kome sam i ja živeo i bilo je mnogo lepo ići u petu, tamo ima tereni za košarku i taš majdan i bazen je blizu i devojčice simpatične. I najbolji roštilj odmah preko puta. Odmah preko puta Nišlija, znači sve kako treba, sve što kažu kako Bog zapoveda i tebi je to na 100 metara od kuće i ti odlučiš da odeš u prvu beogradsku koja je u tom trenutku svima nama mlađima delovala kao
Zatvor. Da. Zašto po Bogu? Da, to je jedna odluka koju dan danas preispitujem. U to vreme je nekako celo moje društvo otišlo u petu. I ja mislim iz mog odelenja da kad ljudi koji su otišli u gimnaziju, a ne u neke usmerene škole, 95% njih je otišlo u petu. Ja i još jedan drugar koji inače bio najslabiji đak u odelenju, ja sam bio najbolji, mi smo otišli u prvu. Dakle, on je po kazni, a ti si sam. Tako je, on je po kazni, njemu je to bilo blizu kuće, nije bio ni pitan, a ja sam nekako želao da idem u prvu jer sam hteo da napravim neku promenu. I imao sam potrebu da napravim neku promenu i u smislu društva i da upoznam neke nove ljude i nekako imao sam mogu to nazovem štrebersku potrebu da jednostavno uđem u neki sistem koji će da mi da neko znanje. Sad iz ove perspektive vidim da je to prosto bilo nebitno, ta odluka, da sam isto to mogao dobijem u petoj. U to vreme su bili oni čuveni štrajkovi. I ja mislim da ljudi koji su išli u petu u to vreme, da od 4 godine školovanja su 3 godine imali nastavu u 30 minuta i oni su već navikli na 30 minuta, dok smo mi u prvoj imali možda 5 dana za 4 godine štrajka bilo kakvog. Kod nas je to bilo sve, 45 minuta, svi štrajkuju, ne, to je takva gimnazija i to je to. I jednostavno drugačije je bila atmosfera, drugačije je bio duh i ja sam zadržao kontakt sa svim mojim, celim mojim društvom koje je otišlo u petu, ali nekako mi je prijalo da upoznam neke nove ljude u toj prvoj, da tamo gde idu svi, da ja idem negde drugde. I to je nešto što sam malo zadržao i kasnije u životu, a to je da nekad idem suprotnim pravcem, možda ne iz nekog racionalnog razloga, ali čisto da eto da napravim nešto drugačije. Inače, kad pričam o tim štrajkovima, jedna situacija koja se desila, koja isto bila prelomna, kad su bili ti štrajkovi tokom osnovne škole, pošto je moja kuća odmah preko puta, mi smo odlučili kao odelenje da jedan dan pobegnemo svi sa časa, da se pridružimo protestima u to vreme opozicije i tako dalje. I ja kao jedan od kolovođa toga izvodim odelenje iz školskog dvorišta i op, kako sam izašao iz škole, tako nilaze moji roditelji, otac i majka i kažu, a gde si ti, sine, pošao? Ja kažem, pa malo da štrajkujemo. A oni kažu, a ako. I mi nastavimo. A protiv čega ti to si ne štrajkuješ? O, ništa, i nisu to pitali, ali to je, kad sam došao kući nakon te šetnje po celom gradu i štrajka, bilo je čuvena rečenica, sedi sine da malo porazgovaramo i onda naravno krenu poruke pedagoškog tipa i tako dalje. I moguće da i to uticalo na tu moju odluku da odem u prvu, jer mi je bilo taj dan dosta protesta i štrajkova za ceo život da i tekako sam tada platio cenu svega toga i tog potesa. Ali prva gimnazija je bila jedan čudni miks, tamo su bile prirodno-matematički i društveni smer. Ja sam otišao prirodno-matematički, opet jedna iracionalna odluka, jer meni društvene nauke više odgovaraju. Potpuno različiti ljudi. Društveni smer, cool ljudi, vole da se zezaju, da se provode, prirodno-matematički, više štreberski deo, onako ozbiljni. I cela ta gimnazija sa različitim profesorima, različitog tipa, oni koji su išli u prvu, znaju ono ekstreme. Od profesora koji su super usmereni na ono znanje, ali da to stvarno pruže na jedan super zanimljiv način, do oni koji su old fashion, onaj stari stil profesora koji nema četvorke, je izuzetak, petica ne postoji i to je sve, ovo ostalo se rasporedite ko će dobije jedinicu, dvojku i trojku. I stvarno to je jedno iskustvo koje je opet mene naučilo da budem mnogo fleksibilniji i kad su u pitanju ljudi i pristup ljudima, mislim da me to isto odredilo za kasnije u životu čime ću se baviti. A je li bilo nečega u periodu gimnazije što ti se od svih tih predmeta, ljudi, ali i drugara sa kojima si isao, što te onako, da kažem, sada kada gledaš unazad, što misliš da te odredilo konkretno za neke stvari koje su usledile? Da. Ima jedan primer, kad sam spominjao Beovuk onda i kad sam spominjao to da su igrali momci koji su stariji godinu u 2 dana, registruju se da su tvoje godište, to je bio prvi osjećaj onako baš nepravde gde ti nekako ne možeš mnogo nešto da uradiš. Nešto nije fair, nije korektno, ali ne možeš mnogo da promeniš. Sećam se situacije u gimnaziji, tad su se pojavili prvi mobilni telefoni,
I to je bila neka 98. 99. godina pre bombardovanja i onda je prvi mobilni telefon bio ona velika Motorola, ali znači to je, i što je bilo interesantno, mogo si da primaš SMS-ove, nisi mogo da šalješ SMS-ove, i dan danas ne znam zašto je to tako bila funkcija. I kao pager. Kao pager, da, kao pager sam, mnogo veći pager. I znam da tada sam ja doneo taj neki telefon u školu i mi smo, svi su naravno hteli da vide šta je to, kako je to čudo i tako dalje. I tadašnja razredna profesorka francuskog jezika je nekako primetila to i na odmoru da mi to gledamo i ona je na času pikirala mene, izvela me ispred table i rekla donesi mobilni telefon i optužila me da sam ja na času koristio, nisam, ali je to bila očigledno u tom trenutku malo neka vrsta zavisti ili neke ljubomore ili ne znam i šta je bilo u pitanju i ona oduzela taj telefon i rekla nek se roditelji jave pa će onda moći da preuzmu. I sad taj osjećaj još jedan, to mi je ostalo i dan danas u sećanju kao nepravda jedna, znači nešto nisi uradio, imaš neku silu koja je iznad tebe, neku moć, autoritet, i ne možeš da promeniš ništa. Znači, moraš da prihvatiš. I ja sam tada, to je bio prelomni trenutak, to je bilo u prvom praktično godini gimnazije, i to je bio prelomni trenutak kad sam ja od učenika koji je nizao sve petice, jedan najbolji bio u odelenju, kad jednostavno sam ja digao ruke od formalnog školovanja, tog tipa. I tog trenutka me nije zanimao više ni uspeh, ni odličan, ni vrlo dobar, počeo je zanimaju druge stvari. Jednostavno sam shvatio da je tu više pitanje forme i nekog autoriteta i formalnog sistema nego neke suštine. I to je bila velika promjena za mene životna, taj prelazak, naravno posebno za moje roditelje, ali mislim da je to pomoglo u velikoj meri za kasnije. E, ali taj neki period jeste period kada zapravo prvi put donosiš neke važne odluke u životu i daješ sebi usmerenje šta će biti dalje. Mm. To možda se menja i kod mnogih od nas se menjalo kroz vreme, ali u principu tad prvi put donosiš neku odluku. Išao si u gimnaziju, dakle nastavio si osnovnu školu, samo malo tako, teže i sa više zlostavljanja. Ali u suštini nastavio si ono što si radio najopštije moguće, imaš neko opšte znanje, super si kao sagovornik i kad treba se rešavaju ukrštene reči, ali osim toga i kviz da budeš pomoć prijatelja, ali osim toga nema to neku upotrebnu vrednost u životu. Ali treba naći nešto što ima upotrebnu vrednost, treba naći sebe u nekom sistemu i mesto za sebe i za svoje neke vrline, a mesto koje možda ne ističe naše nedostatke. Kako si se ti tražio i gde si se našao? Da. Ja sam te možda dve godine, treću, četvrtu godinu gimnazije stvarno se jako puno tražio i nisam se osjećao baš ni dobro u smislu šta ću dalje, nije bilo ideje. Znaš, približavati se trenutno treba upišeš faks, a ti si tabula rasa, nemaš nikakvu ideju. I onda prva asocijacija šta da upišeš, pa ili pravni ili fon. Znaš, to je ono opšte usmerenje, to je kao nastava gimnazije. Ili pravni ili fon, ti ide matematika, ide ekonomski. Ekonomski, onda možeš, ali gledaš ono koji smer. I u tom trenutku sam ja, ne znam se nikako, završio na jednoj tribini u okviru škole, gostovala ekipa iz tadašnjeg Evropskog parlamenta mladih, oni se zvali, to je bilo neki NGO udruženje građana. Ja sam završio na toj nekoj tribini, mislim da sam otišao zbog neke devojke verovatno na tu tribinu, zašto je ona išla. I oni su predstavili taj neki kao aktivizam, nešto organizuju neku konferenciju, pa dolaze neki stranci, mladi iz čitave Evrope, pa neka kao debata, kao debatni klub u okviru toga simulacija modela rada Evropskog parlamenta. Sad ništa od toga me nije previše zanimalo, ali mi je zvučalo onako, wow, postoji neki svet koji je van ovog formalnog školovanja i van kompjutera. I nešto tu se radi, neke veštine, nešto diskutuješ, debatuješ. Ja sam krenuo na to i to je bio isto prelomni trenutak. Ja sam se aktivirao u tom Evropskom parlamentu mladih, učestvovao u organizaciji te konferencije na Starom dvoru koja je bila.
pa sam bio jedan od proglašen za jedan od najboljih tih delegata po načinu debatovanja, argumentacije, dobio neku nagradu da idem na Brisel na taj evropski skup Evropskog parlamenta mladih i tako dalje. I to je bio trenutak gde sam ja u stvari video šta ja to umem i šta ja to želim. A to je da nešto organizujem, da radim s nekim ljudima, da ih okupljam, da ih usmeravam, da razgovaram sa njima, da radim neki networking. I evo sad kad pričam o ovome, bukvalno je preslikano sve ono što radim danas. I ja sam krenuo tim putem praktično tog omladinskog aktivizma, ajde tako da ga nazovemo. Kao posledica toga se probudi u meni preduzetnički duh, a onda sam rekao, čekaj, ako postoji ovo kao neko udruženje, što ja ne bih napravio svoje udruženje? I sa svojim prijateljem Stefanom Mandićem Rajčevićem, koji inače je doktor nauka i doktor medicine, sam rešio da oformim jedno srednjoškolsko udruženje. Mislim da je tvoj gost od pre nekog vremena, Ivan Lajković, da je pričao o tome dosta, on je bio važan deo tog udruženja. Mi smo odlučili da registrujemo neku udruženje srednjoškolaca. Koliko nas, pitali smo koliko treba se registrati za udruženje, oni su rekli 10 je zakonski minimum, mi smo rekli super, ajde mi par drugara okupimo i da registrujemo. I sećam se na putu ka tadašnjoj instituciji koja je radila registraciju, mi smo imali ideju da se to zove udruženje srednjoškolaca Starog grada i tako dalje, pošto kao bili smo u Starom gradu. E onda je usput bilo kao, pa dobro, ajde da okupimo malo šire, i pitali smo onu tetu tamo na šalteru, a kako mi možemo se zovemo, ali ima neko ograničenje. Ona je rekla, možete kako hoćete, možda zovete Unija srednjoškolaca Beograda kako hoćete. A možemo. I mi smo registrovali Uniju srednjoškolaca Srbije. Jer to je bilo, pa što Beograda, ajmo odmah na nivo cele Srbije. Nas 10. I ta priča je krenula tako, onako preduzetnički, mi smo okupile neke srednjoškolce koji nisu znali ni što su tu ni kako, na isti način kako sam ja pristupio tome Evropskom parlamentu mladih. Počeli smo pišemo neke projekte, počeli smo da se borimo za te đačke parlamente tadašnje, počeli smo da se svađamo sa ministarstvom, sa upravama škola, direktorima koji nisu dozvoljavali. Kako da si jedno čekao da možeš se svađaš s nekim? Jeste, tako deluje ovako kao da sam jako konfliktna ličnost sad kad pričam. I sjajna ekipa se tu stvorila nekako. Ivan Lajković koji je spomenut, Stefan Mandić Rajčević, Filip Brković, koga ste isto spominjali u nekim emisijama, Milica Bojić i tako dalje. Neki ljudi koji se bave sjajnim stvarima danas. I meni je stvarno drago što to udruženje postoji i dan danas i okuplja preko 400 i nešto škola u Srbiji, i oni pojma nemaju ni ko sam ja, ni ko je Stefan, ni ko je cela ta ekipa. Eto, mi smo te 2003. godine pokrenuli to udruženje i imamo nešto što stoji i dan danas i što i tekako ima uticaja u Srbiji. E, kaži mi samo jednu stvar, znači, ok, formiranje toga, inspiracija je došla iz iskustva koje si stekao kroz prethodno svoje angažovanje, ali sve vreme pominješ negde taj deo rada sa ljudima, vođenja ljudi, upravljanja ljudima. U principu, danas ako pričamo o tome, danas i imaš ponegde da se obrazuješ za tako nešto. Ali u vreme kada si ti počinjao da se baviš time, obrazovati se za to na nivou potreba ovog ili makar prošlog veka nije baš bilo uobičajeno, dostupno i tako dalje. A da bi to imalo neki rezultat, prosto osim samo energije, želje, drive-a koje ljudi imaju, treba da postoji i neki know-how. Odakle? Od nekih sjajnih ljudi. I to mi je bilo, upravo kao što si rekao, tad nije bilo literature, to odakle da čitaš ti. Ne znaš ni šta je liderstvo, šta je pojam liderstva. Mi smo onda okupljali neke ljude koji su time počinjali da se bave u to vreme. I to je taj period 2003. 2006. je vreme kad se pojavili prvi soft skills treneri ili treneri tih mekanih, životnih, profesionalnih veština, kako god nazovemo. Jedan od prvih tih trenera i moja mentorka i prijateljica i direktorka kasnije moja je Dragana Tomić, koja je završila to u Italiji, u Trentu. I onda sam ja nju pozvao i rekao, ajde napravi neke te radionice tvoje, ti nešto tu radiš, nekoga obučavaš, nešto, nečem pametnom pričaš, ajde napravi za nas.
I ona je napravila te radionice za nas, mislim da su to bile možda među prvim radionicama u Srbiji u to vreme koje se zvale veštine komunikacije, rešavanja konflikata, pregovaranja, lobiranja i tako dalje. I meni je to bila fascinacija, zaista. To mi je bilo wow. Znači, imaš neko znanje, imaš neke veštine koje su ti potrebne šta god radio. Da li ti bio prodavac ili bio direktor ili bio, ne znam, službenik u banci, tebi je to potrebno. I ta fascinacija u stvari uticala na to da ja uđem u taj svet, da počnem ja da držim neke obuke. Prvo sam se vežbao na tim svojim članovima Unije srednjoškolaca Srbije, to mi je bilo ono safe ground, pa sam s njima radio neke te treninge, kasnije sa studentima u okviru ISEC-a i tako dalje, a onda 2006. godine sam držao prvi ozbiljan trening i to iz ove perspektive gledano potpuno nešto iracionalno što nikad ne bih ponovio. Ja sam sa 23 godine držao trening za top management kompanije Freecom iz, gle čuda, menadžerskih veština. Odlično. Da. To je onako jedna lagana tema, lagana situacija. Mogu da zamislim kako to izgleda kad se pojavi jedan tako simpatični mladi gospodin, a stara struktura te pogleda i kaže šta hoćeš biti žutokljunac. Tako je, tako je. I to je bila, kažem, iz ove perspektive jedno potpuno, potpuno ludilo koje sam ja eto prihvatio, ali bilo je igrom slučaja, moj poznanik i prijatelj je sarađivao s njima, oni su pitali, ej, treba nam sada, je to moderno, ove menadžerske, liderske veštine za naš top management, jel imaš ti toga? On kaže, imam, koliko to? Pa daj 2 kile, 2 dana. I on je pozvao mene i rekao, kaže, ja znam da ti time baviš, da ti držiš. Ja sam rekao, hoću. I ajde, ti vidi ono nešto tvoje. Ajde, vidi ono, da, ajmo mi opet ono naš. I to je došlo u stvari iz moje neke životnog stava, to je da ne treba propustiš nijednu priliku koja se pojavi. I to je nešto što me celog života gura i u tom trenutku sam mislio, ne smiješ da propustiš. Ovo je prilika, dobio si priliku da radiš nešto, da radiš nešto što ko zna da li će ti se ponovo ukazati. Ja sam uvijek imao tu vrstu neke anksioznosti, ako ne prihvati neku priliku, neće se nikad više ponoviti. Nekako istrošio sam šansu. I ja sam rekao, okej. Uzeo sam neke priručnike, neke knjige, nešto sam krenuo da iščitavam. Ja sam pripremio trening, pričemu ta struktura stvarno u tom trenutku je bila vrlo zahtevna. To su među tim ljudima bilo nekih onako direktora iskusnih, starijih. Starog kopa. Imali jeste, onako malo otpora. Međutim, za divno čudo, reakcija njihova nakon treninga je bilo, e, pa super je ovo, ovo je bilo dobro, ovo je bilo korisno. Ja se trudio da osnovno njima bude zanimljivo, da bude interaktivno, da što manje ja pokazujem taj PowerPoint koji ja smatram stvarno zaglupljuje svakoga koga gleda ili posmatra. I tad je bilo onako, wow, ovo može, ovo radi. I to je bila isto jedna prelomna tačka u stvari karijere gde sam ja onda krenuo te vode držanja obuka i treninga. Ti si danas vrlo prepoznat konsultant u nekim oblastima, takođe aktivan si u nekim strukovnim organizacijama, neke ozbiljne priče si pokrenuo, ali to je ovaj kasniji deo tvoje karijere kojim ćemo se baviti u drugom delu razgovora. Ali ono što moram da te pitam sad, i opet nešto što pitam sve svoje goste i mislim da je vrlo važno, a to je naše poslovi.infostu.com pitanje, šta ti je bio prvi posao? Prvi posao. Ajmo ovako, prvi posao gde sam zaradio novac je bilo pravljenje sajta za pozorište Dadov. To je prvi honorar, sećam se 50 DM-ova ili Deutsche Maraka. I napravili smo sajt gde je bilo osnovni neki logo koji je imao neku animaciju koja se tako rasla, ovako otvoriš sajta, ono pozorište Dadov, onda raste ovako, neko drugo se uplašiš što to preraste ceo ekran, ta animacija. I imao je drugu stranicu koja je bio mesečni repertoar. I onda mi je to bilo interesantno pravim sajt, ali nije mi bilo interesantno mesečno da update-ujem repertoara, bilo je još 15 maraka je bilo svaki mesec samo da postavim dokument novi repertoar. Ja to nekako nisam baš redovno radio i tako sam izgubio prvi posao posle 2 meseca od kreiranja sajta. I što je recimo interesantna isto priča, taj honorar, prvi honorar koji sam dobio, ja sam uvijek 90. teško stanje, nije se imalo puno novca i onda uvijek meni bila želja kad zaradim prve svoje pare, šta ću da uradim, ja ću prvi put u životu da se najedem u McDonald'su. I
to je bio onako indikator meni, znaš, kaže, najšću su me, kupiću sve što mogu pojedem i prvi put u životu ću se najesti, jer uvijek do tada je bilo, znaš, kupiti roditelji onaj jedan cheeseburger, Big Mac, a ti biš jedan, ali znaš, znaš da je to skupo i onda glupo ti da pitaš i tako dalje. Ja se sjećam sa tim 50 maraka iz pozorišta Dadov tamo koje je kod bulevara, ja odem u Mac na Terazijama, pokupujem dva Big Maca, dva cheeseburgera, pomfri, ne znam šta sam se uzeo i sa tom kesom krenem kući 27. marta da jedem. Međutim, sretnem jednog drugara na pola puta tamo kod pete gimnazije blizu i mi se zapričamo. I ja sa tom kesom posle nekih 50 minuta dođem kući da uživam, da se najedem. Pa mogu samo reći da to iskustvo te hladne hrane i iz Meka posle nekog vremena da nije bilo ostvarenje sna kako sam ga ja zamišljao u tom trenutku. Bilo onako prilično razočarenje. A prvi pravi posao, u stvari pravi, da sam ja počeo da budem prijavljen, tako, i se desio stvarno ono igrom slučaja. Moj prijatelj je radio u strategic marketingu tadašnjem i mene je tada bilo, da li marketing, da li ove obuke, da li ne znam nešto treće, ja kažem njemu, ej, jel bi ti mogao me ja dovedeš jednom na tvoj posao, samo da vidim šta se radi, neka marketinška istraživanja i tako dalje. On kaže, može, dođi. I znam da je bilo nekih 2 sata popodne, ja sam došao kod njega tamo, tad se zvala Zagrebačka ulica, i on je mene rekao, sad ću ja da te sprovedem, odveo u neku kancelariju, tamo je gomila ljudi, sedelo nešto za kompjuterom i kucala. Bila je neka šefica, znam se zvala Duška, i on je rekao, Duška, ovo je Dušan, evo, sad će Duška da te uputi u sve što je potrebno. Ja rekao, aj sad će ona me i da objasni o čemu se tu radi, šta oni rade, ja ću za sat vremena da odem kući. Sledeća scena, ja izlazim 7 sati kasnije, zaposlen, sa potpisanim ugovorom, sa smenom, gde se očekuje da dolazim sutra opet u drugu smenu od 3 sata i da radim neki do 9 ili 10 uveče, i ja sam onako na brzinu postao unosač anketa za u strategic marketingu. I to mi je bio prvi posao. Ni kriv, ni dužan, ni zainteresovan, ali kao ok, tu si gde si, ajde. Sedi čukaj. I sutradno dolazim prvi posao i ovako ispred mene stavljaju, kako ono u boljem životu kažu, ono tinejdžere, one predmete starije od 10 godina, to je ovako jedna gomila anketa ovako, koji su na albanskom jeziku. Anketa, znam, tad su bili, mislim da je bilo za sokove, ne, sad da ne lupim koja je bila marka sokova, i ankete na albanskom gde ti u onom SPSS u nekom programu ukucavaš ono, ovo je jo po jedinica dvojka, ti nešto, onda kad vidiš komentar onda moraš da prekucaš, ali slovo po slovo, i ja završim čitavu smenu gde sam ja ukucao 5 tih anketa, a ovaj pored mene lik ukucao celu gomilu, spakovao se i 2 sata poslednja sedi ovako i ništa ne radi. On je svoju normu ispunio i neće uopšte da se zamara, nema potrebe više, on je minimum. Ja sam ja, ok, kako ja sad ovo da ubrzao, malo sam krenuo da gledam njega šta on to radi, i on sam ja video da on u stvari svaki drugi komentar on preskoči. On svaki drugi unese, svaki drugi preskoči, čim vidi da nešto ne može protumači, on to iskulira i to niko ne proverava. I on sam u stvari krenuo da to zove modelovanje, da pratim, da vidim koje su najbolje strategije. A onda sam ovu drugu video, ona uzme i zalepi selotep anketu na monitor i onda odmah to ukucava, znači ne gleda dole pa prekucava. Vidiš, ovo ima smisla. I posle neki 3 nedelje ja sam postao rekorder u tom odeljenju po brzini unošenja anketa, i to je bilo ono kao meni, wow, završiš 3 sata ranije, sednem, ništa ne moram da radim, prekrstim ruke, jedno i po sat vremena bude dosadno, ti ne možeš da odeš kući. Ono kažem, ajde još malo da unosim i tako dalje. I sećam se prva plata, tadašnjoj, tamo mislim je bilo još Beobanka, to treba otvoriš račun da primaš platu, wow. Znači, ja dođem u firmu, oni kažu, uplaćena ti je plata, evo ti je listić. A oni su ovako seckali, malu tračicu, broj sati. Ono za glasanje. Je, za glasanje, ono, još manje, ako minatorno, broj sati, broj cena po satu i tako dalje.
I inače, moja majka i dan danas, ja mislim da čuva tu tračicu negde, ovaj, to je njoj onako, ako nije istrulila taj papirić, pošto ima sad 20 godina skoro od toga. I ja znao sam podigao tu platu i sam bio fasciniran, wow, zaradio si neku platu, ovo je tvoje, nešto si dobio. I svaki put kad sam išao na posao, znam da sam razmišljao i računao koliko ja treba da radim u određenoj jedinici. Uvijek mi je bila ideja da preračunam, a jedinica mere mi je bila pljeskovica kod Nišlije. Sad nekako dok ovo pričam, očigledno postoji ta neka veza između mojih poslova i mojih plata i hrane, da je interesantna taj neki relacija. I onda sam računao i sećam se da sam računao da mi je potrebno za jednu pljeskovicu kod Nišlije 1,6 sati rada. I onda, znaš, ono, ti kupiš nešto i onda kažeš, preračunaš, čovječe, koliko ja treba da radim za ovo? Pa ja treba ovo zaradim 3 sata, 6 sati, 3 dana. I to je bio jedan način kako sam ja naučio u stvari da stvarno vrednujem novac koji zaradim, jer sam tada shvatio definitivno da i te kako treba da se potrudiš i da znaš nešto i da budeš vredan i da stvarno budeš fokusiran da bi zaradio za neke stvari i više ti ne padaju pare sa neba, ne dobijaš ni od koga. Tako sam ja često radio tu kalkulaciju kad idem kući, koliko sam danas radio, koliko je to u pljeskavicama i tako dalje i tako dalje. Mislim da smo svi prošli neku takvu fazu, zapravo vrlo sličnu priču imam i ja sa prvim poslom, sa unošenjem. Ne do duše anketa i ne do duše na albanskom, ali to u tom trenutku sediš i prekucavaš neke stvari. Danas bi rekao, pa dobro, to može da se skenira, pa može OCR, pa može, danas može. 99. 2000. 2001. Ništa od toga nije radilo, ili ako je radilo, radilo je na tom nivou gde treba više vremena da ispraviš to što je skenirano, nego da ga otkucaš od nula. Što je u principu, pa kažem, u tom nekom prvom periodu bio negdje i moj posao. Dakle, s jedne strane imaš taj dosadni posao, ali koji se može konvertovati u pljeskavice, a sa druge strane imaš te neke stvari koje te lože i kojima negde želiš da se baviš, ali još uvek nije baš 100% linearno jasno kako to može da bude posao. To postane posao kroz neke stvari, to se dešava na nivou tih incidenata, pa oni incidenti postanu sve češći, ali u principu nije baš linearno kako te stvari funkcionišu danas. Ti možeš da kažeš, pa dobro, mislim, ima mnogo ljudi koji se bave uspešno konsultingom, ima mnogo konsultantskih kuća specijalizovanih za razne stvari. Ali u tom trenutku gotovo da ih uopšte nije bilo. Bilo je nekih pojedinaca, a ti pojedinci su uglavnom svoju ekspertizu imali u okvirima nekih velikih sistema, pa su povremeno izlazili iz okvira sistema da rade nešto u dogovoru sa svojim menadžmentom, da mogu i nešto izvan toga da naprave, pa bi se vremenom odvajali možda od te, što ja kažem, matice, nije baš matica, ali od onoga odakle su potekli. Dakle, pričamo o nekom potpuno drugačijem vremenu, pričamo o tome kako smo došli do onoga što je danas i taj moment da ti kažeš da nisi želeo da propustiš priliku. Znači, ja uvek ljudima pričam, jeste teško, jeste izlazak iz zone komfora, meni je sve izlazak iz zone komfora, i jeste neprijatno, jeste teško, ali može da te odvede do nekih fantastičnih stvari, a uvek ključno pitanje koje ja ljudima postavim, koje je u principu moj možda način da ih razoružam od argumenata, šta je najgore što može da se desi? Najgore što može da se desi je da se izblamiraš. Pa, mislim, iako odbiješ, u principu si se izblamirao. A može da ti se desi da ti se otvore neka vrata, može da ti se desi da ti neko kaže, e, ovo je bilo super, i da te preporuči nekome dalje. Ja sam celu svoju karijeru, kao i ti, kao i većina naših prijatelja i kolega, izgradio na referencama, ali pre svega na preporukama. Na tome što je neko nekom rekao, vidi, ova je teža kao crna zemlja, ali ako ti treba za to, njega pozoveš i ne boli te glava. Boli te glava za druge stvari, ali te ne boli glava da će posao biti urađen. 23 godine, prvi veliki trening, prošao je dobro, iako je tu bilo raznih vrsta upravljačkih struktura. I šta onda?
Ja sam u tom periodu radio više stvari paralelno. Znači, ja sam radio u strategic marketingu, paralelno sam vodio i dalje Uniju srednjoškolaca Srbije, iako nisam bio više srednjoškolac, ali nekako je bila ideja da dalje postavim na noge. Srednjoškolci su mladi, menjaju se i tako dalje. Radio sam projekte paralelno. Jedan od prelomnih trenutaka u stvari za definitivnu odluku da ja hoću da se bavim tim obukama i treninzima je bio jedan projekat Unije srednjoškolaca koji smo radili u Kragujevcu. Mi smo organizovali prve ikada opšte izbore za predsednika učeničkog parlamenta. Šta to znači? Cela škola glasa. Svi glasaju. I tetkice, i direktori, i nastavnici, i učenici. To je jedan dan kad se dešava to glasanje i to smo radili sa njihovim učeničkim parlamentom i Dušanom Vradovićem koji je odvodio tad to vrlo uspešno. I dešava se situacija da, kao i na pravim izborima, proglašenje pobednika učeničkih parlamenta, kreću neki konflikti, sukobi, ovi optužuju ove da su ubacivali listiće. Ma, u suštini realan život. Znači, to je to. Na maloj skali, ali realno. Na vreme da se uči, jest. I šta je u suštini bitno? U tom trenutku treba krene proglašenje pobednika i gost je bio tadašnji predsednik Skupštine Srbije, Peđa Marković, sa gospodin sa bradom i tako dalje. I ja sam imao ogromnu tremu, jer sam trebalo je da vodim taj događaj, on je sedeo pored mene, ispred mene je bilo 300 ljudi i ja treba da najavim njega, treba da proglasim rezultate, ovi se tamo svađaju, optužuju i tako dalje, a meni generalno ti javni nastupi nisu baš prijeli, prosto to mi je, imao sam tremu, užasnu, i znam da su mi noge toliko drhtale glas, ja sam napravio uvod u to, taj događaj, najavio govornika direktora koji je bio tu gost, direktora škole i tako dalje, i napravio jedan mali propust gde sam zaboravio da najavim glavnog gosta, to je predsednika Skupštine Srbije. Sitnica. I u nekom trenutku ja krećem u tu najavu i ja osetim da mene neko po desnoj ruci onako udara, da me čačka, da me gura, a ja onako u onom magnovenju već trema, ne znam gde sam, ja ovako sklanjam ruku tu koja mi je udara, jer samo još to fali da mi neko smeta, i u tom trenutku kreće smeh tih 300 ljudi. I šta sam ja radio? U stvari, ja sam sklanio ruku Peđi Markoviću koji je mene hteo samo da podseti da je on tu i da i njega najavim. I kreće smeh, naravno onda imaš onaj osjećaj, ljudi koji imaju tremu da ja nastupa znaju kako samo toneš, sve dublje i dublje, od jedan put prestaneš da čuješ, sve nekako maglovito. I to je ono bila jedna vrsta za mene fijaska, gde sam ja nakon toga rekao, ne, ima da naučim taj javni nastup i to ima da bude jedna od mojih glavnih karakteristika. I to mi je onako bilo opredelenje i prosto neka vrsta inata. I to je bilo jedno od opredelenja zašto sam ja počeo se bavim obukama i treninzima. Ja sam krenuo da vežbam taj javni nastup i da vežbam i da izlazim iz zone komfora i na kraju sam ušao u profesiju gde je osnovna veština u stvari javni nastup. To što je kod mene izazivalo strah. Ja ovu priču inače volim da ispričam svima onima koji imaju strah od javnog nastupa i ne prijavim, a mnogo je takvih ljudi koji su vrlo uspešni. Skoro svi. Da jednostavno sam ja iz jedne krajnosti negativne otišao u drugu krajnost potpuno pozitivnu, da mi to bude profesija i neki nastup. I ja sam nastavio da se bavim tim obukama, dobio sam neke klijente za neke kompanije, bio sam aktivan na mnogim projektima i za Omladinski savet Beograda i različite organizacije u to vreme, i onda praktično se profilisao tako što sam prvo počeo radim u jednoj manjoj konsultantskoj agenciji, a negde tamo 2007. godine otišao u Erste banku na poziv moje mentorke koju sam spominjao, Dragane Tomić, koja je tad bila direktorka ljudskih resursa. Ja sam sa 24 godine dobio poziciju da vodim sektor regrutacije i zapošljavanja, da radim neke projekte na nivou centrale u Beču, da komuniciram s nekim jakim, iskusnim ljudima, onako na vrlo visokom nivou, sa 24 godine, ali već sa nekih 5 godina radnog staža pre toga. Znači i formalnog i neformalnog sa nekim poslovnim iskustvom. I to je bio sjajan period, gde sam stvarno mnogo naučio, bilo je mnogo izazovno, to je bio period aktivnog zapošljavanja, tad je Erste banka kupila Novosadsku banku i Dinara banku, to je bilo veliko spajanje, a onda nažalost 2008. doba krize i velikog smanjenja broja zaposlenih. I to je bio jedan poseban period koji isto mene naučio kako da izađeš na kraj sa pritiscima, sa
tom vrstom izazova sa psihološkim pritiskom gde ti treba nekom da uručiš rešenje o otkazu praktično, to je da je ta osoba višak zaposlenih, gde onda vagaš, pošto je u tim bankama je bilo jako puno bračnih parova gde su oboje radili, pa onda treba da se napravi odluka, ok, neće oboje da budu višak, ali jedno, njih dvoje, pa odlučuješ ko će da bude, pa onda to saopštavaš, pa onda ideš u tu te kancelarije, nosiš neka rešenja gde svi nekako sklanjaju pogled, pokušavaju da kao ono na kontrolnom zadatku, samo da mene ne prozove, ako me ne vidi neće me prozvati, i bilo je i jako lepih situacija u tom periodu, rada mogu u RTU, ali bilo i tih nekih teških situacija, ali stvarno bila je jedna fenomenalna škola, posebno za neko ko ima 24-25 godina, da ti radiš neke vrlo ozbiljne i odgovorne stvari. Na što ja mislim, kada pričamo o javnom nastupu, to i danas iza mene kažu da sam vrlo interesantan, zanimljiv govornik, to je samo posljedica toga što sam pričao 500 puta, da sam pričao 50, bio bi mnogo manje interesantan i zanimljiv i mnogo više zabrinut i prestravljen i sve ostalo što sam i bio, jel? Ali ja sam to vremenom nekako opet sebi u glavi fremovao, što moguće da nije tačno, ali mislim da jeste indikativno, da pokazuje neki smer. To je, imaš pre te ljude koji su rođeni za to, koji su fantastični u tome. Oni su fantastični u tome i vrlo često ne postanu dobri ni u čemu drugom, jer su u ovome već sjajni i oni su ti koji privlače pažnju. Svi, kao kad imaš, što ja često ovde kažem, ljude koji imaju talenat za nešto, pa nemaju nikakvu radnu naviku uz to. Kad spojiš talenat i radnu naviku, desi se Dražen Petrović. A kad ne spojiš, desi se toliko drugih koji su bili pretalentovani i ništa nisu uradili. Tako isto i ovde. Kao ti ljudi koje se sećaš iz, ne znam, osnovnih škola, srednjih škola, kroz razna neka druženja, iz nekih društava koji su ne neposredno tvoji, ali svi smo se mi nešto po gradu znali. Svi ti ljudi koji su bili, ne svi, ali dobar deo njih koji su bili neke face u tom periodu odrastanja, na kraju nisu uradili ništa. Neki jesu. Za neke si znao, kada si ih upoznao sa 13, da će da budu čudo, jer je to bilo u njima, videlo se u njima jednostavno. Ali za mnoge, znaš, to je ono što, mislim, ne želim da to zvuči podcenjivački, samo mi je cilj da ilustrujem, i možda moj smisao za humor nije baš idealno odmeren uvek, ali to je onaj profil koji u mojoj glavi ono, postane taksista. Stara beogradska porodica, ima salonski stan u centru, veliki, od koga se narednih 5 generacija ono, raskućuje lagano taj stan da bi uzimalo manje, imao je u nekom trenutku para da kupi auto, ima ok kintu zato što vozi taksi, i to mu je zanimljivo, zna grad, zna sve ljude u gradu, voli da priča, sve ono što ja ne volim kod taksista, ali nije važno, ali kao, kad ga pitaš, on je bio najbolji fudbaler svoje generacije i sve devojke su ludele za njim. Znači da je bio i verovatno najbolji showman u nekom smislu. A ljudi koji su se fokusirali da uče neke specifične stvari, nisu imali vremena da se bave tom estetikom, tim šminkom toga svega. Nego su se bavili time da znaju bre tu materiju. I mnogo mi se sviđa, iako je užasno traumatičan taj izlazak iz zone komfora, mnogo mi se sviđa polazna osnova u kojoj ti dođeš da pričaš o nečemu u što se razumeš. Možda ti ne umeš da pričaš, ali se razumeš u tu materiju. To je mnogo dobar početak tako nečeg. Naučit ćeš da pričaš, ali ako ne znaš materiju, džaba ti što umeš da pričaš. Možeš da zabavljaš nekog na kućnim žurkama, ali verovatno dalje od toga dobaciti nećeš. Tako da to je neki moj utisak. Je li ima taj moj utisak nekog smisla? Da, pa definitivno ima. Moj isto princip je bio, ne pričam o onom što se nisam pripremio makar maksimalno. Zato kažem, to držanje da obuke sa 23 godine, za to je potpuno jedna iracionalnost koju ne bi ponovio, ali ja sam tada se pripremio zaista maksimalno koliko sam mogao da bi dao neku vrednost. Ne da bi ja preživeo to, ne da bi prosto ono ispunio formu, nego da bi dao stvarno tim ljudima
neku vrednost. Ja sam bio uveren da mogu da im dam vrednost i to je prosto bilo uverenje. Zato kažem, koristiš prilike, pokušavaš da uđeš u neke stvari, da pokriješ, da ste nešto zainteresuje, nešto privuče, da daš gaz do maksimuma. Pa prosto neka vrata se otvore i nešto mora da se desi. I ja sad kad pogledam, cijela karijera je bila tako da su se neka vrata otvarala jedna po jedna, ali sve ono što sam radio i što je prethodilo tim novim vratima, sam radio na svom maksimumu, maksimalno koliko sam mogao i na najbolji mogući način. Ja sam potpuno siguran da bi ponovo održao taj trening. Da. Znam te toliko. Pa, da. I opet bi bila ista priča, verovatno bi moglo je to bolje, da kajem se, ne kajem se, ali opet bi ti to uradio, zato što je to prosto način na koji funkcionišeš i ti, na koji funkcionišem i ja i gomila nekih drugih ljudi koji su, kažemo, deo te neke naše priče i neke naše energije. I to je ono što se meni desilo par puta u životu, pošto ja ne umem baš, kao većina čudnih ljudi, ne umem da primim te komplimente i to sve. U jednom trenutku mi klijent kaže, e, mnogo je dobro ovo bilo, mislim, ti se stvarno ponašaš kao da ti je stalo. Kažem, pa zato što jeste, jer u suprotnom ne bih ovo radio. Ne bi radio, tako je. Pa nije dobro, znaš, ali ti si plaćen. Mogu da budem plaćen i za druge stvari. Ali ja sam došao ovde zato što stvarno mislim da mogu da napravim razliku, zato što mi se vi činite kao dobri ljudi, da, ja ću i dalje da naplatim, zato što moje vreme treba da košta. Ima ih gomila ljudi koji su, čiji su firme premale, čiji su biznisi prerano, koji nisu u prilici da tako nešto mogu da priušte, ali vi koji možete ćete da platite, ali ja neću da se ponašam kao da mi je stalo. Meni jeste stalo. Zato i jesam tu i zato to ima smisla. Da sam se probudio to jutro i da sam osetio da mi nije stalo i da ne mogu, ja bi javio da sam bolestan i ne bi došao. Jer čemu gubljenje i mog i vašeg vremena na nešto što nije dovoljno dobro? Zbog čega se, možda vi nećete ni da primetite, ali ja ću se osjećati loše i neću to da radim. Erste banka u tom periodu interesantan sistem, sistem koji je rastao, došla kriza. U tom periodu Erste banka, ako se ja dobro sećam, ti ćeš me ispraviti, Erste banka je bila recimo 14. po veličini u zemlji. Tako nešto. A to je bio vrlo redak slučaj za takav sistem, jer oni su u gotovo svim zemljama u kojima su bili prisutni bili u top 3-4 banki. Mm. I onda je došla ta velika ideja i direktiva da idemo sad u ekspanziju i moramo da se probijemo u top 5, top 7 banaka, jer jednostavno ovo nema smisla za nas, poslovno nema nikakvog smisla. I tu je dosta nekih aktivnosti bilo, ispostavit će se da tajming svih tih stvari možda nije bio baš idealan, ali ono što je zaista interesantno, kada pogledaš ljude koji su bili deo tog sistema u tom periodu, to je zaista bila neverovatna koncentracija znanja, sjajnih ljudi, bilo i ovakvih i onakvih, ali kada se setim nekih od tih ljudi koji su mi danas i prijatelji i saradnici i sve ostalo, prosto mi je neverovatno da u jednom takvom sistemu se skupe takvi ljudi i funkcionišu zajedno i grade neku stvar koja je zapravo stigla tamo gde je trebalo da stigne. Izborila se za svoje mesto na prezasićenom tržištu. I to organski. U to vreme stvarno sjajni ljudi su bili, dakle CEO je bio Sava Dalbokov, čovjek koji govori 11 jezika, koji ima fotografsko pamćenje, koji je ujedno i IT-evac i risk menadžer i ono sa dušom HR-a, znači neverovatan jedan čovjek, Slavko Carić koji je trenutno CEO, onda recimo komunikacije koju vodila Andreja Brbaklić, isto jedna sjajna osoba, sjajan ekspert. HR sam rekao, sa mnom je bio, inače istog dana smo počeli da radimo Nikola Jovanović, Pećko pivo, nas dvojica smo ono klasići što se toga tiče i nekako smo sve vreme zajedno i gurali i projekte i podržavali jednog drugog, jedna stvarno sjajna ekipa. Ja mogu kažem da jeste, to je jedna od prvih kompanija u Srbiji koja je ušla u projekat promene korporativne kulture. Kad 99% kompanije nije ni znalo šta to znači, šta je ta korporativna kultura, čemu se to radi, kako tog ima smisla.
mi smo ušli u taj projekat i radili dve godine intenzivno na tom projektu. Dakle, banka koja je išla mnogo više sa nekim praksama, internim praksama ispred vremena, ispred tržišne pozicije na koje je bila. I Erste je rasla organski, evo i dan danas prosto nije radila ni jednu akviziciju, nije kupovala drugu banku i prosto po tome negde su u to vreme izdvajala po tom načinu i strategiji. I bilo je onako interesantnih primjera, recimo, koje govore o vrednostima koje su postojali unutra. Ja sećam, tada smo, baš spomenuta Andreja, Dragana, moja direktorka Dragana Tomić i ja smo išli za Novi Sad na neki sastanak i tamo je još uvijek onaj stari Novosadski put, pa ima autoputu i tamo uvijek bio radar. Međutim, Andreja ona voli da vozi jako brzo i jako dobro vozi i u nekom trenutku zaustavlja nas policajac, radar i kaže: "Dobro jutro, čestitam, vi ste nam najbrži od jutros." Ona je vozila ne znam kojom brzinom preko ograničenja i tako dalje i sad mi kažemo: "Evo, molim vas, ajde idemo na sastanak, žurimo sastanak stvarno, pa da idete u Novi Sad, aha, pa ko je to, iz koje ste vi firme?" Sad neko od njih je rekao: "Erste banka." "Erste banka, ajmo svi napolje iz auta." Šta se ispostavilo? Ispostavilo se da je njegova žena konkurisala za neku poziciju u Erste banci na nekom konkursu mjesec dana pre toga i nije bila pozvana. Ko je nije pozvao? Pa ja. Ja sam se bavio zapošljavanjem, regrutacijom, naravno odmah je to bilo ko je to, kako ime i tako dalje. I ono što je meni bilo sjajno, što je stvarno nekako smo mi živjeli te neke vrednosti koje smo propagirali, to je njemu nije bilo rečeno: "E, ma okej, ništa, aj nemoj napišaš kaznu, neće, bit će pozvana ili zvaćemo ili vidjet ćemo nešto da uradimo." Ne, stav je bio prosto: "Pogledat ćemo ponovo, ako ima smisla zovemo, pozvat ćemo, ako nema, da, šta radimo." I to nema veze, piše kaznu ako ćeš da pišeš. I ako si već takav čovek. Da si... Tako je. Ali sećam se tog jednog trenutka. Ja sam u tom trenutku klinac, znam bankarsko tržište jer sam tek počeo negde da poslujem malo ozbiljnije. To su bili neki od prvih ozbiljnijih klijenata sa malo, kažemo, ozbiljnijim budžetima i malo jačom posvećenošću da nešto s tim i urade. I sećam se da prvi put susrećem banku koja nema klasičan predatorski instinkt prema svemu kao sve ostale koje su u fazonu: svaki kredit, svaki klijent, sve u narednih 3 meseca, ako treba, gazit ćemo preko mrtvih. I ja pričam tada sa mojim dragim prijateljem Milanom Obradovićem i mi kaže: ne razumeš, nismo mi takva priča." Tako, dobro, a kakve ste vi priča? Kaže: "Mi smo priča, znaš, banka postoji 100 i kusur godina u Austriji. I svih tih 100 i kusur godina, znaš, postoji onaj jedan program koji sad postoji kod nas i ja mislim da je to vrlo značajno bilo, a poslovno je bila loša odluka, ali dugoročno je bila sjajna. Znaš, onaj program gde ti klincima koji su studenti daješ prvi račun, prvu karticu, sve, i sve je free. Ništa se ne plaća, nikakvo učešće, nigde, procenti, ništa. Dobro, a što to radite? Mislim, on će studira ko zna koliko, naročito kod nas. Kaže: "Jeste, ali u nekom trenutku će završiti fakultet, u nekom trenutku će se zaposliti i mi verujemo da ako mi uradimo svoj posao kako treba, značajan procenat njih će ostati kod nas." Naročito ako im damo i tada neku dobru ponudu za njih na nivou svega onog ostalog što drugi radi. Da li ćemo mi nešto da izgubimo? Okej, izgubit ćemo, ali mi smo došli ovde da ostanemo 100 godina. Nismo došli da za godinu dana uzmemo šta možemo i da bežimo. Tako je. Nije nam važno kratkoročno šta će da se desi. Važno nam je da ti ljudi budu zadovoljni. I znaš koliko ja znam klinaca koji su svoje prve hostinge, domene i slične stvari kupili svojom Erste karticom. Erste ima tu korporativnu kulturu koju je negde i projektovalo u to vreme i ka spolja. Recimo, ja sam nakon Erstea, verovatno ću pričati i o tome, otišao u preduzetnike sigurno jedno 9 meseci i čak možda godinu dana nakon tog prelaska, kad god se pojavi Erste reklama, ja sam govorio: "Evo je naša reklama." I onda je bilo pitanje: "Pa čak, koja je naša reklama, nisi više u Erste-u." Međutim, to je taj osjećaj nekako stvarno pripadnosti. I ima jedna interesantna priča koja važi za sve banke i finansijske institucije.
Šta prodaju recimo banke, finansijske institucije? Pa prodaju osnovni proizvod, novac. I sad, za razliku od proizvodnje, evo, spominjali smo neki tvoje sponzore i tako dalje, Manchmallow, znači ti imaš neki proizvod i ti kad praviš taj proizvod, ti se ponosiš tim proizvodom. Da kažeš, ovo smo mi napravili. Ili uslugom, ovo je naša usluga, ovo mi radimo. Nekako stvarno si ponosan na to. To je malo drugačije izazovno kod finansijske institucije. Dosta zretko si ponosan. Ti prodaješ proizvod gde svi žele taj proizvod i svi te vole do trenutka dok ne uzmu taj proizvod. Onog trenutka kad uzmu proizvod, kredit na primer, otac si na crnoj listi. Znači niko, ja bar ne znam, neko ko kaže jao što ja volim moju banku, oni meni dali kredit, tako ih obožam, kad god treba da vratim ratu, ja sam srećan i ostalo. Znači to ne postoji. Pritom, banke prodaju proizvod gde 99% zaposlenih ili, ajde kažemo, možda koji procenat manje, uopšte ne vidi taj proizvod, nikada ga ne vidi fizički. Vidi ga kao neku cifru na ekranu eventualno ili prosto nije u dodiru sa tim. I onda imaš situaciju da se postavlja pitanje šta je svrha. Ok, ja radim u banci, u tom periodu kad sam ja radio, rad u banci je bio vrlo atraktivan, znači bilo je, ako kažeš da si bankar, ti si jako popularan među devojkama, danas to više nisu bankari, danas su IT-evci, kažeš si IT-evac, onda si popularan, a tad je bilo to nekako, wow, radiš u banci, to je bilo onako vrh za to vreme. E, i zbog toga što zaposleni ne mogu da vide jasnu svrhu onoga čime se bave. Zato uopšte finansijske institucije, ne samo kod nas, nego u svetu, jako puno rade na tim CSR aktivnostima ili projektima društvene odgovornosti, da bi dali zaposlenima osjećaj svrhe i da im kažu, ok, nije da radiš zbog toga da prodaš kredit i da bi te tamo neko zamrzeo nakon toga kao tvoj klijent, nego da bi ti omogućio da širiš neki pozitivan uticaj u društvu na ovaj način, kroz akciju ovu, kroz aktivnosti. I stvarno tada jeste imalo jako puno aktivnosti od, ne znam, renoviranja škola, pa smo išli, farbali smo klupe, vrata, krečili i tako dalje, neke ove institucije, škole, obdaništa, do nekih drugih aktivnosti podrške mladima koje ti spominješ. I to je ono što je pomoglo u stvari da da taj osjećaj nekog smisla i svrhe za to što ti u stvari šta proizvodiš, proizvodiš novac. Novac za stakeholdere, ma ko da je taj stakeholder, ima gde da se on nalazi. Finansijska pismenost je jedna vrlo kompleksna tema u kojoj smo mi ovde prilično neupućeni bez obzira na to što bi okolnosti posljednjih 30 godina trebalo da nas nauče da možda ne bi bilo loše da se malo više uputimo u to, ali o tome ćemo nekom narednom prilikom. Ono gde sada dolazimo, to je taj trenutak kada ti, ok, nije ti prvi put da postaješ preduzetnik, ali ti jeste prvi put da odrasta da postaneš preduzetnik. Zašto pobogu? Ja sam posle tih nekih skoro 5 godina rada u banci, možda i više, našao sam nekoj raskrsnici, bile su neke promene organizacione, bile neka najava da ću ja dobiti neku poziciju koja je super i tako dalje, i onda kada treba se priča o toj poziciji, ja sam došao i rekao, ja odoh. Ja radim još 2 meseca i ja odoh. Bez neke jasne ideje šta ću ja i gde ću. Imao sam osjećaj jednostavno da ne mogu više budem u sistemu, da ima previše ograničenja, previše procedura, naravno posebno u banci, da ima previše limita nekih, previše interne politike, sa kim si dobar, kakav si, kakvi su odnosi, da možeš neke stvari da prećutiš, nešto da kažeš, pa kad kažeš, u koje vreme i tako dalje. I meni je toga bilo stvarno onako previše. Ja sam rekao, ok, ajde da probam ja da budem preduzetnik. Bez ikakve opcije, šta ću ja da radim. I presekao sam u glavi, iskomunicirao taj otkaz i onda kažem, ok, a šta sad? I tu su počele da se pojavljaju neke ponude da napravim svoju trening, neku firmu, kuću, ok, time sam se bavio, to mi se dopadalo, da vodim za jednu istu kompaniju neku njihovu akademiju i tako dalje. I tada je, u to vreme sam ja išao na obuku za coaching veštine i na NLP, na neurologičko programiranje kod Peđe Jovanovića, tadašnji NLP centar.
ja sam se već odlučio za jednu opciju praktično i video sa njim da, da mu to njemu saopštim, ako pošto smo se i družili umeđu vremenu, i on je rekao, e, ajde sačekaj ti malo, pa da ti ja nešto ponudim. I onda vam ponudi u stvari partnerstvo. Partnerstvo u firmi koja je stara dve godine, gde postoje neki klijenti, gde ja idem na obuku, gde me zanimaju obuke, i meni je to bilo, wow, to je to. Ja sam uzeo sav novac koji sam imao ušteđen u to vreme, ja sam platio učešće, ovaj, rizikovao, opet jedna od stvari koja bi opet danas verovatno se zamislio, znači koliko je pametna i strateška, i opet bi uradio isto. I mi smo praktično krenuli u to preduzetništvo. A sad ću ti reći u stvari kad, zašto sam ja krenuo to na kraju i ko je bio ključan trenutak. Mislim da je prošlo nekih 5 dana od kad sam ja otišao iz banke i počeo da radim, ovaj, to jest sa Peđom kao suvlasnik te firme. I ja idem na sastanak na Novi Beograd i znam da je sastanak bio od 11 do 12 i u 12 sati završi se sastanak, ja sedam u kola i krenem automatski ka kancelariji. Po navici, dresiran. I u nekom trenutku na semaforu, sećam se tačno i koji semafor, to je bio 2011, ja kažem, čovječe, pa ti ne moraš da ideš u kancelariju. Možeš da ideš gde god hoćeš. Možeš da ideš u kafić, možeš da ideš u restoran, možeš da odeš kući, možeš da odeš posle u kancelariju. Taj toliko dobar osjećaj u tom trenutku. To, ima beli Schengen, možeš da ideš kući. Mogu da putujem nasako. Znači, taj fenomenalan osjećaj u tom trenutku je meni bio indikator da sam ja uradio nešto što, što je trebalo da uradim i što sam želao. I ta sloboda preduzetništva je nešto što mislim da prosto meni je izuzetno visoka vrednost. I ta sloboda ne znači da ja sad mogu da radim šta god hoću i da ću da radim. Ta sloboda je, znači da ja imam opciju da uradim danas i ovo, i ovo, i ovo, i ovo šta ja izaberem. I da imam opciju ako hoću da idem na godišnji odmor i da ne radim. Ja znam da neću izabrati tu opciju. Ja ću izabrati opciju da radim i da se vratim u kancelariju šta god. Ali samo da postoji opcija. Samo da imam da slobodu izbora. Da imaš tu mogućnost da ti, znaš, ja to stalno pričam, ti sad kao, kao samostalni preduzetnik ili konsultant, ti kao imaš manje odgovornosti. Ne, imaš više odgovornosti. Tako. Ali imaš malo više mogućnosti da svoje obaveze prepakuješ onako kako tebi odgovara. I dalje ćeš ti da radiš 6, 8, 10 sati, 12, koliko god, ali će to biti onda kada ti proceniš da ti to treba. Ok, naravno, kad imaš klijente i njima moraš da se prilagođavaš. Ali ako ti se ide u jedan na bazen, ideš u jedan na bazen, pa ćeš raditi do 12 i radit ćeš od 3, ali u jedan ideš na bazen ili na ručak ili na šta god, nemaš tu neku vrstu pritiska i presije koja kaže ti u 9 i 7 minuta ako nisi u kancelariji imaš 10% od plate. Ne, zato što ne znači ništa. Ja ako dođem u 9 i 7 minuta i leš sam narednih 2 sata, bolje dođem u 11 i da budem super i da za istu količinu vremena uradim sve. Ali kao, ako imam neku vrednost kao zaposleni, a isto tako i kao suosnivač ili konsultant, aj ti, ako ja imam tu vrednost i ako veruješ u mene, aj ti mene pusti da ja to napravim onako kako ja mislim da, da treba. I došli smo do toga da danas ta vrsta fleksibilnog rada je postala potpuno uobičajena i normalna stvar. I dalje opet rad u timovima podrazumeva da ti timovi moraju se sretnu, ali ne moraju u 9 i 7 minuta, mogu se sretnu i u 12, mogu da se ispreklapaju kad god, mogu na razne načine da se organizuju, ali imaš tu neku vrstu slobode i fleksibilnosti. A priča koju ste vi tad, ok, pokrenuta je ona pre toga, ali priča na kojoj si tad radio je prerasla u jednu od najpoznatijih konsultantskih kuća tu vrstu usluga na ovim prostorima. Ja bih volao da mi kažeš malo više o tome, šta zapravo je to bila ideja u trenutku kada si ti došao, zašto si ti dobio tu priliku, šta je bila tvoja motivacija, šta je bila Peđina motivacija, na koji način si ti razvijao, ste razvijali tu priču, u kojim smerovima i šta je bio output toga?
Da. Mi smo, Peđa je osnovao NLP centar 2008. godine. Ja sam se, dakle, pridružio tu negde krajem 2010. Ta firma je radila, bavila se pre svega obukama iz NLP-a i coachinga. I onda kad sam ja se pridružio sa njim kao partner, mi smo odlučili da napravimo jedan rebranding u to vreme i mi smo nazvali kompaniju Atria Group, kako se i danas zove. Prosto bila ideja da primenimo zašto ljudi su prepoznavali nas po različitim stvarima, a onda kad imaš naziv NLP centar je nekako ograničavajući jako. I pri tom neko ima pozitivnu emociju prema NLP-u kao metodologiji, neko ima negativnu i onda je bilo ok, ajde da napravimo nekako otklon od samog tog imena i takvog brandinga. Imamo Atria Group u okviru koga posluje NLP centar kao ćerka firma. Ja mislim da je tu i vrlo bitan upravo taj moment da ta vrsta ograničenja koju imaš sa tim brandingom, da ljudi podrazumevaju da ne radiš ništa drugo, je problem. Ako nazoveš svoj ugostiteljski objekat kafe barom, niko ne očekuje da tu može se pojede dobar ručak. Tako je. Ono kao što latinski izrek kaže nomen est omen. I u suštini ono ti daje nekako i slobodu i boost. Pritom, naš tadašnji dizajner Boris je smislio to ime i jako smo imali jako puno ljudi koji su tu učestvovali u smišljavanju, on je došao i rekao Atria. Pa zašto Atria? Pa kaže više značenja. Atria, množina od atrium, kao mesto susreta. Zatim Atria je takođe naziv jednog srčanog mišića. Atria takođe postoji sazežje Atria i onda je bilo wow, to pogodio si u centar. Još plus je bilo na A. Super je kad ti ime na A, onako je, rangira se gore u vrhu nekih listi, imenika, žuti strana, a još dodatno smo mi insistirali da bude žensko ime. Znači da to bude neko žensko ime koje je onako zvučno i tako dalje. I mi smo krenuli sa tim radom od jednog tima koji je imao, praktično nas četvoro je bilo u tom trenutku, u timu gde je prvo bila ideja, hajde vidimo šta ćemo mi da radimo. Znači ja sam sad došao sa nekim korporativnim iskustvom iz banke, držim treninge već dugo godina, Peđa tu već ima svoje iskustvo, kako ćemo i šta ćemo, i mi smo krenuli polako jednu po jednu metodologiju, program da uvodimo, onako rudarski. Znači sednemo, učimo, gledamo, slušamo trenere, dovodimo iz inostranstva, plaćamo, znači u tom trenutku baš je bilo jako veliko investiranje. Ono što je bilo bitno da mi naučimo kako se pravi tim. Znači prosto ne znamo, mi smo vodili neke timove, ali ovo je drugi setup, tvoja preduzetnička priča, mali tim, počinješ, sektor usluga. I onda smo mi mnogo eksperimentisali i tražili se. I jedno tako traženje je bilo i naša luda ideja, a to je da obećamo svim zaposlenima u firmi u tom trenutku da ako te 2011. godine ostvarimo targete, svi idemo zajedno na team building, ali ne bilo gde, nego na Kubu. I to je bilo obećanje. Komunizam. Tako je, znači nema odmah, prve pare koje zaradiš, odmah potroši na veliko. Četvoro ljudi, Peđa i ja, i još dve dame, Maja i Sara. Decembar mesec i negde blizu targeta, lomi se ona utakmica 90. minuti, mi prelomimo i ostvarimo target. Međutim, super, ostvario si target po prometu, ali po profitabilnosti, to je već druga priča. Ali nema veze, promet, mi gledamo da smo mi stigli tamo gde smo želeli i mislim da je bio 2. januar, mi smo u avionu za Kubu. Ispunili smo obećanje, odveli, i to je sad to je verovatno za većinu ovih IT firmi, oni idu na team building, na ne znam, Maldive, tamo vamo. 2011. godina, trening kompanija, znači, koja ide na team building na Kubu, ne znam, 9-10 dana, malo je bilo drugačija, spektakularnija priča nego što to zvuči danas. I to je bio prelomni trenutak gde smo mi u stvari pokazali nekako da ono što prvo što postavimo da možemo da ostvarimo te targete, druga stvar, da hoćemo i da nagradimo i ljude koji su tu.
i koji, ok, možda su imali sreća budu tu u tom trenutku, možda nije njihova zasluga bila baš toliko velika, ali nema veze, neka treba imati u životu i sreće i dati go u 90 neku minutu, ono, iz odbitka, što bi neko rekao. Mora da bude i Igor Dulje. Nek, tako je, neko mora bude ili da bude Pančev da se nađe na, na pravo mjesto u pravo vrijeme. I mi smo napravili taj zamajac praktično i onako vremenom krenuli stvarno da radimo, držeći se neki par principa, ali najvažniji princip je u stvari bio da dajemo maksimum od sebe sa što manje forme, a što više suštine. I ja ne kažem sada odmah da kažem, da naglasim da to nije moja poruka, da je to najbolji način i jedini način. Mi smo radili tokom mojih 11 godina, eto, od kad Atrija pod tim imenom radi rudarski. Znači, to je ono, zavrneš rukave, uđeš u rudnik i radiš. I radiš, i kopaš, i sa klijentima, i do maksimuma, i daješ i više nego što treba, i što je neophodno, i više nego što traže. Ali nekako mi smo se istrenirali na taj način. I prosto to je princip rada za koji ja verujem da nas je doveo danas do jednog sistema koji ima preko 20 ljudi u samom sistemu, što trenera, što biznis developera, što ljudi koji se bave različitim metodologijama i koji je nekako samoodrživ i prepoznat. I mi smo praktično radili projekt na svim kontinentima osim Australije. I mogu da kažem da imamo pravo da se takmičimo sa mnogim velikim kompanijama iz naše oblasti u Evropi i takmičili smo se i nismo bili često ni najjeftiniji ni najpovoljniji kako se očekuje to od neke firme iz ovog dela Evrope, a smo pokazivali najveći trud, najveću želju i najčešće i najveći kvalitet. Koje su to usluge? Mm-hmm. Odnosno, rekao si kako ste uvodili nove stvari, ali nisi rekao šta? Od čega ste krenuli i gde je danas Atri? Da. Mi smo krenuli od, dakle, ono što sam spomenuo, znači od NLP-a kao metodologije, zatim coaching zajedno sa Ericksonovim koleđom iz Vancouvera, koji je jedan od najjačih svetskih kuća koji se bavi coachingom, ozbiljnim poslovnim coachingom pre svega, i mi smo praktično prvi koji su nekako se trudili da uvedu standard u to. Iako life coaching je prepoznat onako kao svi kažu, ja, evo ga neki life coach, i svako može sebe kaže da je coach, ti možeš sad završiti moju emisiju, možeš i pre završetka da kažeš ja sam od sad coach i ti si coach i niko ne može ti zabraniti da ti sebe zoveš coachingom, međutim i tekako postoje i standardi od strane Internacionalne coaching federacije i obuke koje su priznate i prepoznate i neki proces ozbiljno školovanje koji ti moraš da prođeš da bi mogao to raditi na kvalitetan način. Inače, u to vreme su nas na društvenim mrežama jako napadali, kažu coaching, kako je to reč engleska, što ne koristite srpske reči. Oni kažu, ma ko je srpska reč? Onda kažu, pa koristite mentorstvo, tutor, ne znam, ktitor, ovamo, namo, svašto su izmišljali. Međutim, nije isto i mi smo tada tražili mišljenje od Zavoda za standardizaciju srpskog jezika. Mislim da i dalje negde postoji taj papir od njih, dopis, da kažemo, ok, ljudi, pomozite nam, kako prevedemo coaching na srpski? I oni su rekli, prema, s obzirom na značenje same reči, ono što je naša preporuka da se koristi u originalu. I onda su, kad smo, naša preporuka je batali. Tako je. I onda kad su nas napadali, onda samo imaš scan i samo attach, izvolite lepo, zvanično mišljenje o čemu se tu radi. I to je dugo trebalo vremena da mi malo demistifikujemo u stvari taj termin i danas je nešto što je potpuno normalno u kompanijama, priča se o coachingu u različitim formama. Onda smo napravili saradnju sa kompanijom iz San Francisco koja se zove Persona Global, koja je jedna od najvećih svetskih kompanija za različite menadžerske i liderske obuke. Kompanija koja je nama donela preko 80 različitih metodologija, različitih tema. Veštine, obuke iz veština pregovaranja, menadžerske veština liderskih, prelaska od eksperta do menadžera, prodaje, vođenja timo rešavanja konflikata, pa do nekih različitih asesmenata, to jest načina za merenje nekih veština i sposobnosti. I oni su nam dali jednu sjajnu podršku, jedan boost i to je bio praktično veliki iskorak u samoj firmi, jer si odjedan put imao firmu koja ima preko 80 različitih tema kojima se bavi
i preko 500 različitih alata za merenje svega i svačega. Od korporativne kulture do, ne znam, numeričkih sposobnosti pojedinca, verbalnih sposobnosti, kompetencija, znanja i tako dalje i tako dalje. I naša strategija je bila to da prosto grabimo znanje, da kupujemo znanje iz inostranstva, tamo gde je već nešto... Da uvozite znanje. Da uvozimo znanje, to je lepši izraz. Tamo gde se negde te stvari rade već 30, 40, 50, 60 godina. Recimo u Americi. Znači u Americi su te obuke krenule nekih 30. godina prošlog veka i sa tim čuvenim Dale Carnegiem koji pisao i knjigu i o tome kako on krenuo drži obuke. Znači nešto što se radi tamo već 70-80 godina, kod nas je ozbiljnije počelo da se radi pre 20-ak. Sad ono što je važno, ne znači da je istorijat počeo od pre 20 godina, a pre toga nije bilo obuka, bilo je i 70. i 80. kod nas, ali ne u formi i ne na način koji se radi danas i kako je trebalo da se radi prosto na pravi način. Ja se sjećam tog nekog perioda 90-ih, dakle pre onoga što doživljavamo kao početnu tačku za tako nešto, dok je moj otac radio kao direktor marketinga u BIP-u, da je on tada prvi put krenuo da dobija neku literaturu, prvo na engleskom, onda na srpskom, neke izdavačke kuće su to uzimale, prevodile, meni su bile simpatične zato što su te knjige bile šarene za razliku od svih ostalih sa kaverima, i da su tada počeli povremeno da dolaze strani treneri, da se organizuju seminari gde, ono, moj ćale je bio divan, ali prilično težak čovjek koga nije bilo baš lako impresionirati, ali kad on dođe sa nečega i izgleda kao da će glava da mu eksplodira, to je uvijek značilo nešto jako, jako dobro. I onda on mene uvodio u te stvari, ja sam krenuo da se ložim na to, ali on je bio sa još nekim ljudima, kolegama, prijateljima, objektivno ispred svog vremena, a definitivno daleko ispred organizacije u kojoj je bio to bez daljnjeg, ali to baš bilo neobično. I onda se čini da ako pričamo o uvođenju toga kroz sisteme, ne pričamo o 20 godina, pričamo o 10, u najboljem slučaju 5, 7, ali da kažemo 10, kada to počinje da postaje normalno, i meni se čini da je počelo da postaje normalno tako što su multinacionalke došle u punom obimu ovde, znači ne samo kroz nekakva predstavništva koja realno nemaju nikakve veze sa centralom, nego eto, ajde, profitni centar, šaljite pare, nego to da dolazi multinacionalka, dovodi menadžera, menadžer bira ljude, oblikuje ljude, usmerava ljude, razvija ljude sa ciljem da za 5 godina on može da ode negde ili neki njegov naslednik, a da zapravo lokalni tim to nastavi da vodi. I da je to u suštini bio možda glavni razlog zašto su stvari krenule da se dešavaju, jer su onda ljudi videli, čekaj, nemoguće su svi ovi ljudi koji su napravili sve ove stvari toliko glupi i ludi da rade nešto ovako. Ali ono što bih ja voleo još u toj priči o Atri da prođemo, onda ćemo se baviti još novijim i zanimljivijim pričama, to je kako izgleda prodavati uslugu koju ljudi ne znaju šta je. Ja. Pakao. Jako, jako često pakao. To je, ti ideš na sastanak gde ti treba nekom da objasniš šta je, a onda nekako da ga uveriš da mu je to potrebno i da to želi. I ti si rekao suštinsku stvar, a to je desila se ta transformacija sa dolaskom internacionalnih, to jest multinacionalki, one su donele to po defaultu. I onda je to po defaultu sprovođeno i ovde kod nas, tako što su imali neke budžete za različite neke obuke, za neko usavršavanje zaposlenih, kako se to zvalo. Međutim, postoji jedna isto tačka koja se desila, meni se čini tamo negde oko 2014. godine prelomno. U čemu je razlika? Do tada je većina CEO-va ili ljudi koji vode te multinacionalke su bili stranci. Stranac kad dođe,
On najčešće dolazi na neki oročeni rok od 2 godine, 3 godine, retko kad duže. I šta je u stvari ideja? On zna da će da ide dalje. On zna da će da ide u neku drugu zemlju, na drugu i po mogućstvu na višu poziciju. Što kažu, često se to dešavalo da dođe ovde po kazni. I bilo je. Ili da se pokaže, ili da mu se skrene pažnja tako da je. Ako budeš nevaljao, može i gore. Jest, kao neki ovaj korektivna mera. E, i onda ti ljudi, znajući da će biti tu neko ograničeno vreme, oni su radili ono što je neophodno u stvari da bi povećali kratkoročno rezultate kompanija, da bi jednostavno pokazali da su oni sjajni i da bi prosto napredovali dalje kao sledeći korak. I to je bilo posebno intenzivno do 2014. Od tada se dešava da mnogo više naših ljudi preuzima da vodi multinacionalke i dešava se promena strategije, a to je da se na razvoj kompanije i samim tim razvoj ljudi gleda dugoročnije. I tada počinje faza da kompanije stvarno smisleno ulažu u razvoj zaposlenih, da gledaju u šta će da ulože, da imaju budžete koji nisu tek tako daj da ispunimo, ispucamo ove godine da bi sledeći imali novi, nego u stvari imaju smisao nekog i u tom planiranju tog. Tako da je baš ogroman skok koji se desio i nama od 2014. i u smislu samih usluga koje nudimo, njihovog smisla. Ali još jedna stvar koja se pokazala, da je od te godine počelo sve više domaćih preduzetnika, privatnika, kompanija počela da kupuje te usluge i da organizuje obuke za svoje zaposlene. Kao da je možda to bio trenutak kada su neke dobre priče dozrele. Jesu. Da dođu u fazu kada im je tako nešto potrebno. Ja to stalno pričam, znaš, kao moraš da nudiš svoje usluge, moraš prodaješ svoje usluge. Ne moram. Mislim, tako. Nema svrhe da ja to nudim nekome kome to realno nije potrebno, ko to realno sebi ne može da priušti. Ja ću da ti pomognem savjetodavno. Ako si ti neko ko ima kapaciteta da to iznese sam na osnovu tog nekog mog puša i par nekih rešenih problema s moje strane, ti ćeš za 3 godine dođeš u poziciju da zapravo možeš da me angažuješ. Ili ni ne moraš, nije važno. Ali ćeš reći nekom neku lepu reč, onda desit će se taj sistem domino efekta i ja ću onda imati više posla nego što mogu da radim i želim. Ali su to sve neke pozitivne stvari koje se dešavaju, ali to je upravo ono kao, mora da postoji fit, da sam ja spreman za tebe, da si ti spreman za mene. I ako nismo, mogu ja tebi da doprinesem, možeš ti meni da doprineseš, ali nemamo smisla na nekom nivou dugoročne saradnje, na nekom nivou intenzivnije saradnje. Ima smisla na nivou sednemo nas dvojice i nabacujemo ideje, brainstormujemo, napravimo super stvar. Ali moramo da dozrimo i jedni i drugi da bi mogli da funkcionišemo. Vi ste tu imali savršen tajming kao konsultanti, sazreli ste taman kako je sazrelo i tržište i bili ste pravi ljudi u pravom trenutku na pravom mjestu. I bila je situacija, recimo, da smo mi, na primjer, imali posebne benefite za domaće kompanije koje hoće kupe uslugu i posebno još dodatne benefite za pojedince. Zašto? Iste stvari smo praktično realizovali po drugačijim cenama kada dođe neko ko ima svoju firmu. I ko čovjek ne zna ni što bi to trebalo da uzme, ni šta je to, ni šta stoji za te usluge, ali sećam se razgovora sa vlasnikom jedne velike štamparije koji kaže, slušaj, ja imam osjećaj da ovo treba da uzmem i da nama ovo jako treba. Čim ove multinacionalke ovo sve koriste i daju pare? Pa nisu oni blesavi baš da daju pare na sve i svašta što nema smisla. Znači, ima nešto u tome. Druga stvar, ja imam nekako osjećaj da je nama nešto potrebno što ja ne mogu da dokučim šta. Pa jedna od ideja je da probamo i ovo, pa da vidimo da li je to to. Znači, on je čovjek iskoristio svoju intuiciju u tom trenutku koju mi je napravio firmu, jer je shvatio da iz intuicije je vreme da pređe na jedan sledeći nivo, da ne vozi samo na intuiciji, nego i na nekim racionalnim veštinama, stvarima, koje, na načinu kako da postavi organizaciju, i mi smo to stvarno podržavali kao kompanija. Mi nismo radili sa državnim sektorom i mislim da i dan danas, ne znam možda da li je jedan projekat ili dva bio u istoriji firme da smo radili sa državnim sektorom. Ne zato što nismo želeli, nego prosto zato što smo mi bili fokusirani na komercijalni sektor, na kompanije, na ljude koji prave taj biznis i jednostavno prosto
to nam je bila, to nam je sve vreme bio fokus i polje na kom smo mi igrali. Da li je to dobro po firmu? Pa verovatno ne. Možda bi bilo sjajno da smo radili neku drugu vrstu projekata i sa kompanijama državnim koje imaju veliki broj zaposlenih i tako dalje, ali jednostavno drugačiji je način komunikacije, drugačiji je način prodaje u stvari tih usluga. I meni je drago da danas ima jako puno i državnih institucija i državnih firmi koje koriste usluge i rade na razvoju zaposlenih, to rade ozbiljne projekte i sjajne projekte i eto, to je još jedan znak da jednostavno tržište celokupno sazrelo tokom tih 10-11 godina. Mnogo je lepo kada si dovoljno mali da svaka pojedinačna stvar koju radiš, efekat te stvari ti znači i da onda radiš sa ljudima kojima je stalo da zapravo naprave razliku. Ok, nećeš nikad uspeti 100% ljudi sa kojima radiš da dovedeš do cilja do kog treba da dođeš. Nećeš uspeti, prosto to je život. Ali sa ljudima koji su stvarno motivisani da naprave nekakav iskorak i koji su došli zato što im to treba, oni baš ni ne znaju to, ne znaju šta im treba, ali znaju da im nešto, pa ćete vi zajedno, pa ćemo nešto, ali mi hoćemo i jedni i drugi hoćemo da napravimo rezultat. Je mnogo drugačije nego kad radiš sa ljudima kojima je neko rekao da treba da dođu. Tako je. Možeš i sa njima da napraviš neviđene stvari, ali krećeš od toga da si ti, da je tvoj posao tu njih da zabaviš, da im ne bude preterano dosadno, pa ako uhvate nešto, super, što nije ono zašto smo se ceo život borili i trudili. Ok, i to plaća račune i to je faktura koja se izda na kraju meseca, ali kad dođeš u poziciju da možeš da biraš šta želiš da radiš, to su neke od stvari koje biraš da ne želiš. Ja i ti smo se upoznali na projektu koji radiš u prethodnom periodu i dalje si deo A3 operativno, se ne baviš više toliko time, ali iz nekog razloga ti imaš tu potrebu stalno sebi komplikuješ život. I ja sam pre nekog vremena primetio, jer je tu deo mojih prijatelja i kolega bio među prvima pozvan, nisam ni ja nešto mnogo kasnije upao u celu priču. Ti si pokrenuo jednu vrlo interesantnu platformu koju pilotiraš trenutno lokalno mogu slobodno da kažem, nekim od najkvalitetnijih ljudi sa ovog tržišta, ali naravno nije cilj da ta priča ostane na nivou lokala. U pitanju je platforma Talks & Fox, koja je u suštini prva platforma te vrste ovde na ovom tržištu, sigurno mislim čak i u regionu, koja se bavi ukupljanjem na jednom mestu i pod nekom, nazovimo to, unificiranom metodologijom i sistemom, mentore, govornike, predavače, moderatore i slično, ali ajde da kažemo pre svega ta podela mentore, savjetnike, konsultante s jedne strane i sa druge strane te neke ljude koji mogu da budu govornici u različitim kapacitetima. Otkud ideja za to? Kako je to počelo? I mislim prosto šta je bila tvoja motivacija sa tim da kreneš i kako se stvar razvije? Pa upravo kroz rad Atria grupe i projekte koje smo radili, koje radimo i dan danas, ja sam kao što si rekao i dalje partner u Atria grupi i radim i neke projekte sa klijentima i manje sam uključen u ove neke operativne svakodnevne aktivnosti, ali upravo kroz taj rad i te usluge se desilo to da sam ja uvideo u stvari da postoji taj određeni broj ljudi koje, kao što si ti spomenuo, nisu motivisani i nekako kad čuju treba da idu na neku obuku ili neki trening, kažu jao, još jedna obuka, ima dobri trenera, ima loši trenera, ali ja imam puno posla i tako dalje. I onda je stalno se ponavljalo nekako da im nedostaje ta inspiracija, u stvari taj drive. Da nije da oni misle da ne treba ništa da se razvijaju, uče, novo znanje, veštine i tako dalje, nego je bilo kao, ok, nije mi hitno, a to nikad nije hitno. Uvijek je bitno, ali nikad nije hitno razvijati taj deo. Ima tu još jedna stvar, možda, bar ono kako je moj neki utisak i to je uvijek bila priča što ja imam problem sa formalnim obrazovanjem kao i mnogi drugi ljudi. Zato što moram da slušam 90% nečega što me ne zanima da bi dobio 10% onoga što mi treba. Tako je. Što je okej kad imaš
19 godina ne znaš ništa, pa ne, bolje ti saslušaj i ovo ostalo, ali kada si ti već čovek koji ima 95% stvari rešeno, samo fale 3 dela puzzla, nećeš da slušaš 2 meseca edukacije da bi uhvatio negde te deliće puzzliće. Da. Te ima, u suštini to je navika naša i nekako kako smo setapovani zbog obrazovnog sistema. I sad se vraćam u vreme Univerzitet škole Srbije, na jednoj konferenciji u Litvani bio je glavni britanski inspektor za obrazovanje, osnovno obrazovanje, i on je držao jedno predavanje i rekao je, kaže, današnji obrazovni sistem nije dobar, on prosto podešen. Zašto? Kaže, ceo apsurd vam se svodi na sledeće. Kad smo mali, uče nas da hodamo i da govorimo, a onda dođemo u školu i kažu nam da sednemo i da ćutimo. I kaže, protiv prirode je naš, kao ljudskih bića. I mi smo nekako usmereni na taj način razvoja razmišljanja, i to je, kao što si ti rekao, očekuješ da 90% je nerelevantno stvari. I kad dođeš na neku obuku, ti podsvesno očekuješ da 90% stvari su neke gluposti, neka forma 10% eventualno ima suštinu. Ne moraju to uopšte biti gluposti. Tako, ali to je onaj moment gde ti, ako si radio na sebi, a ako si ostvario neki rezultat i dugoročno stvar, verovatno si radio na sebi. Samo si ti to već čuo. Nekome je to fascinantno. Jeste. Ali ti si već pročitao te knjige koje je pročitao taj isti čovjek. Jeste. Koji ti predaje. Tebi samo fali par tih nekih stvari, tih završnih udaraca, tih završnih poteza. Jeste. Koje možeš da izvučeš iz, kao destilat iz 100 sati predavanja. A može čovjek da ti kaže, može. Mi sednemo i dogovorimo se. I to je upravo koncept. Znači, ja sam ideo da jednostavno postoji previše informacija, postoji previše metodologija, postoji previše priča, a nekako ljudi nemaju problem više sa informacijama, imaju problem sa odabirom adekvatnih informacija i pre svega ono što se zove na engleskom actionable activities, a to je nekako nešto što možeš da stvarno primeniš i da uradiš i da iskoristiš u tom trenutku. I paralelno sa tim, s obzirom da sam ja već dugo godina u Srpskoj asocijaciji menadžera, poslednjih 5 godina i u upravnom odboru, imam stvarno jednu priliku fenomenalnu da upoznam i da sam u kontaktu sa nekim facama iz poslovnog sveta. A kad kažem facama, ne samo imena, nego sa ljudima koji su sa te ljudske strane fenomenalni. I kroz komunikaciju s njima i kroz asocijaciju ja sam uvideo da što je neko uspešniji, što je neko ostvareniji, postoji jasna korelacija da je više voljan da deli to neko svoje znanje i neke korisne, konkretne, praktične informacije. Tako se formirala ideja. Zašto ne bi ti ljudi koji su sjajni, koji su inspirativni, koji su puni iskustva i znanja, radili sa nekim ljudima kojima treba shortcut, treba im da im neko prenese ta njihova iskustva, njihova znanja, njihove savete, da ne moraju da bauljaju po različitim knjigama, portalima, obukama, da traže iz mnoštva informacija ono što je baš za njih relevantno, nego i da imaju nekako na neki način skraćenu varijantu koja je baš ono što se kaže ide u meso, ide u centar mete onoga što je njima potrebno. I onda se pojavilo pitanje, a što vi ljudi ne rade više to deljenje znanja? I onda sam s njima pričao. Oni su rekli, pa znaš, zato što ja volim da delim znanje. Hoću bude mentor, kao neko ko je uspešan čovek, ili predavač, ili kako god. Ali sve ono oko toga me zamara. Znači, mene zamara da ja sad nekom nudim to, s nekim razgovaram, da ne daj Bože da mu nudim to kao neku cenu da stavljam na to, da fakturišem kasnije, da organizujem, pravim neke prezentacije. Nemam vremena, bavim se svojim osnovnim poslom. CEO sam ove kompanije, vodim ovu priču i tako dalje. I onda je moja bila ideja, što mi to ne bismo uradili umesto njih? Što mi ne bismo? Još jedan deo koji je bitan, a to je taj proces selekcije. Jest. I matchmakinga na neki način. Jeste. I to je ono što je u stvari, od čega smo i počeli današnju priču, kako si rekao, iz pozadine ili iz sive zone kad delujem, ja sam se na neki način, ajde da kažem iskreno, umorio od treninga, od držanja obuka, od treninga. Shvatio sam jednostavno posle, evo sad, 17 godina, da jednostavno bih volio da radim neke druge stvari. Ali istovremeno nisam hteo da dignem ruke od onog znanja i iskustva koje sam stekao. I onda je bilo pitanje kako najbolje da iskoristim to u nekoj drugoj formi. Pa tako što ću da pomognem
pojedincima ili organizacijama, kompanijama kojima trebaju kvalitetni ljudi, da im nađem te ljude, ali ne samo po nekim formalnim kriterijuma da li ta osoba se time bavi koliko godina, nego po senzibilitetu, po njihovom načinu prenošenja znanja, informacija, po pristupu, po tome da se taj mentor ili govornik uklapa sa tim klijentom po svim onim kriterijima da bi to bio uspešan projekat. Da li jedan može da kaže to što treba da kaže, da li drugi može da čuje to, upravo to. Što on kaže. Upravo to. Ima taj moment, to si lepo rekao, svi ti neki ljudi koji su vrlo uspešni, kod nas ima raznih priča, naravno, i raznih ljudi na visokim pozicijama, ali za dobar deo njih zapravo koju upoznaš u nekom neformalnijem, pa i u formalnijem, ali još bolje u neformalnijem okruženju, i upoznaš, kadaš da pričaš sa njima, onda, znaš, ono kao, dva meseca kasnije na porodičnom ručku neko krene da komentariše nešto i kao, ne, to on ili ona nisu takvi, ja te ljude znam, ne, to što vam je neko rekao, to nije tačno. Kako nije tačno? Pa lepo, tako i tako nije tačno. I vrlo brzo, što ih više upoznaješ, nešto ima onaj moment, naš srpsko-seljački moment, bez uvrede za ljude sa sela, zna se na što sam mislio, ni kao, prate, niko ne zna zašto je on uspešan. E, kad ih upoznaš, odmah ti bude jasno. Odmah znaš zašto su oni uspešni, zašto su oni takvi. Ja i ti smo, zainteresovani smo za istu temu iz različitih uglova. Dakle, on je na onoj mračnoj strani kao ovaj Vanja Vulić i još neki ljudi tu i Pećko pivo i tako dalje. To sad nije važno, ali on je izabrao sile mraka umesto sile vatre. Ali ono što je činjenica, znaš, te sportske metafore koje, ok, možda su ljude smorile, ali oni koji ih makar elementarno razumeju, na sportu je sve jasno kao dan, jer teren ne laže. I imaš, to je korektivni faktor koji je vrlo bitan, koji ove godine u Evrokupu ne postoji, ali u normalnim takmičenjima, ozbiljnim takmičenjima postoji, a to je, ne igra se na jednu dobijenu, ništa. Jednu dobijenu može bilo ko, bilo koga da dobije. Ali ako se igra na tri, velike su šanse da će kvalitet zapravo da presudi. I to je ono što kao, ako imaš čoveka u sportu, ili u poslu, ili u glumi, ili u bilo čemu, koji ima track record od 15 godina sa jednom linijom koja ide uspravno, sa momentima koji su padovi, momentima koji su skokovi, ali gde kao postoji jasan trend da tu ide. Nije, brate, slučajno. Ne, veruj mi, nije slučajno. Niko nema toliko sreće. Mislim da je imao sreće, ne bi se rodio ovde. Baš sam ovo suptilno rekao. Cela postavka sa Talks and Fox je sjajna ekipa koja je tamo izlistana na sajtu, koja je zapravo ljudima dostupna za rad jedan na jedan, je neverovatna. Mogu ja da navedem, neki su i bili ovde, recimo, na primjer, Rade Rakočević. Mnogi nisu bili, ali bih ja voleo da u nekom trenutku dođu, pa ćemo, to ćemo ti i ja, već smo pričali, dogovorit ćemo se kako ćemo to sve da izvedemo, ali ono što je vrlo indikativno i sjajno je to što svako od njih ima svoj vrlo jasan profil iz koga ti možeš, ne 100%, ali prilično da budeš siguran da li je to nešto što ti, da, što ti odgovara ili ne. E, šta se dešava nakon toga što ja nađem nekoga za koga mislim, ovo bi bilo baš super da mi radimo. Šta ja onda radim? Suštinski, naša uloga, ja to volim da kažem, da smo i neka vrsta menadžerske agencije koja zastupa najuspešnije ljude koji žele da dele svoje znanje i iskustvo sa ljudima kojima je to potrebno ili organizacijama kojima je to potrebno. Samim tim, taj proces mečiranja je u stvari ključan. I zato je važno izbor. Mi nismo platforma, u stvari. Mi nismo online platforma gde ti nešto uradiš online i to je to. Algoritam je čovek. Mi nemamo platformu, mi imamo sajt. Sajt na kome je izlistane naše usluge, naša ponuda i ljudi koje zastupamo. Međutim, mi smo ti kao ljudi, u stvari, koji pomažu u tom procesu najboljeg mogućeg mečiranja, spajanja i uspostavljanja odnosa. Kako mi biramo te ljude? Znači,
dva kriterijuma postoje. Jedan mora da bude top u svojoj oblasti, mora bude najbolji ili među najboljim u svojoj oblasti. I druga stvar, mora bude dobar čovjek. I onda kažu, pa kako proceniš da je dobar čovjek? Koji ti to assessment, koji iskoristiš? Pa, nikome od tih ljudi ovaj posao sa nama ne predstavlja nikakvu razliku životnu, ni finansijsku, ni bilo kako. Oni to rade pre svega zato što žele da podele to svoje znanje. Imaju potrebu. Imaju potrebu da prenesu, da, imaju potrebu da upoznaju neke sjajne ljude koji su prepoznali vrednost tog njihovog znanja i iskustva i žele da dobiju deo iza sebe. I oni pristaju iz te motivacije da budu naši mentori, Talks & Folks mentori i govornici. I to meni govori da su dobri ljudi. To mi je indikator. Da hoće da posvete svoje vreme koji im je kritični resurs, ono im je kritični resurs, ne novac ili nešto drugo, nego vreme. I da umjesto se igraju sa decom, da idu na fudbal, da šta god rade, da ne rade ništa na kraju krajeva, da dođu u kancelariju kod tog klijenta, mentija ili kod nas, da posvete neki sat vremena ili dva ili koliko god i da jednostavno prenose neko to svoje znanje i iskustvo za dobrobit nekog drugog. I to su dva osnovna kriterijuma koji se mi držimo. Nakon toga mi gledamo da su to ljudi naravno koji umeju da prenesu to svoje iskustvo i znanje i ono što je važno da nema prevelike priče, da je to pravi centar. Konkretno, praktično, treba ti podrška, treba ti savjet, neka ti treba korekcija, neka ti treba negativna povratna informacija da kaže, ej, to čemu pričaš nema veze sa životom. A evo zbog čega, zbog toga. Nekada treba podrška kroz neku vrstu networkinga, da te mentor upozna sa nekim trećim i tako dalje. Dakle, ti pogledaš ponudu, nađeš nekoga ko ti na prvu loptu deluje da je relevantan za temu koja te zanima, ili ne nađeš nikoga i kažeš nema nikog tamo. Pišeš nam, kažeš mene zanima ta i ta tema, mi ti kažemo Ivane, daj nam 10 dana, 2 nedelje, mi ti dođemo sa predlogom mentora koji nemamo na sajtu. Dakle, i to je naš princip rada. Mi smo problem solving kompanija. Dakle, imaš temu, imaš konkretnu ideju, imaš projekat koji hoćeš da realizuješ, mi ti nađemo osobu koja to može stvarno da te podrži, ne teorijski, ne da ti prepriča knjige, nego da ti da konkretan savjet i informaciju. I recimo, jedan od prvih mentorskih parova kad smo krenuli je bio upit od čovjeka koga poznajem iz nekog ono ranijeg perioda, koji traži osobu, to jest mentora za crowdfunding i to preko Kickstarter platforme, ali osobu iz Srbije koja je to uspešno uradila. Takvih osoba postoji jedan. To jest jedna. Mi nismo u tom trenutku ni znali niko, to je, ali to je naš posao, mi u tome uživamo, da nađemo, da prepoznamo, da identifikujemo te mentore, uspeli smo da nađemo rešenje, uspeli smo da nađemo tu osobu, imali su svoje mentorske sesije, mentorski projekat takozvani, super. Takvih je bilo gomila najrazličitijih tema, od toga da ljudi hoće da uđe u preduzetništvo, od toga da hoće da se profiliš u IT-u, do toga da hoće da nauče kako strateški da postave svoju kompaniju, to je sledeći korak u razvoju, do toga da hoće da uđe u politiku, pa im treba za to mentor. Dakle, najrazličitije teme. Mi stvarno uživamo upravo u raznolikosti tih tema, a ja lično uživam, ovo je moj dream job. Dakle, jednostavno, samo jedan dan koga se uvek setim, koji se desio pre par meseci, gde sam ustao ujutru, komunicirao sam online sa Dejanom Milojevićem, našim košarkaškim trenerom koji trenira Golden State. Bože, zdravlje ove sezone NBA šampionom, ali ajde da ne lepo. Tako je, a sledeće godine bude i glavni trener, koji je Dejan Milojević, koji je jedan fenomenalan čovek, koji je jedan fenomenalan stručnjak za oblasti koje nemaju nikakve veze s košarkom. Znači, i ko ni malo nije slučajno napravio dva MVP-a, znači jednog NBA-a, drugog Evrolige, ni malo slučajno. Čovjek koji ustane u 6 ujutru i 2,5 sata pre treninga čita, svaki dan čita o berzi, o ekonomiji, o politici, o nauci, čovjek čita. I sjajan je čovjek. I onda imaš situaciju da ja sa njim imam razgovor ujutru,
nakon toga da se čujem sa Radetom Rakočevićem spomenutim, koji je jedan takva faca, ovaj, i koji je inače moja nikad ostvarena želja kao mentor. Je pre par godina kad sam ga pitao mi bude mentor, onako me je na suptilan način otpilio, pa sam ga pre nekog vremena podsjetio na tu situaciju, ali eto, koji je danas Talks & Fox mentor. On se čujem sa njim, pa se čujem sa Milanom Petrovićem, koji je bio jedan od mojih najvažnijih mentora, čovjek koji je vodio Cepter grupu, koji je vodio Don Cafe, koji je vodio neke stvarno sjajne kompanije. I onda imaš situaciju da tokom dana se čujem sa 5-6 ljudi sa kojima jednostavno do pre godinu dana nije postojala nikakva zajednička osnova da ja s njima nešto komuniciram ili da razgovaram ili da oni mene zovu. Znači, kad se tebi na telefonu pojavi da te zove Dejan Milović ili se pojavi da te zove Srđan Kerim, koji je nekadašnji predsednik Generalne skupštine Ujedinjenih nacija, ti onda kažeš, wow. Pa nije ovo loš. To je to osjećaj. Nije to loš. Nije da kakav ti je bio dan danas, pa ok, solidan. Čuo sam se sa ovim, razgovarao sa ovim, dogovarao sa ovim. I zato kažem, ovo je prosto, ja se osjećam kao dete u prodavnici igračaka, jer imam komunikaciju, kontakt i pristup sa nekim sjajnim, fenomenalnim ljudima iz različitih oblasti, a s druge strane radim sa istim takvim fenomenalnim ljudima koji će biti u nekom trenutku takvi eksperti, a kojim u ovom trenutku je potrebna podrška, potrebno je neko znanje, potrebno iskustvo i nešto što je praktično, konkretno i što će im dati rezultate brzo. Još samo dve stvari hoću da te pitam. Prva stvar je, osim samog, da kažem, angažmana kroz nekakav mentorski rad i sesije, šta još radite kroz platformu, i drugo pitanje, šta su planovi za dalje? Da. Što se tiče ovih drugih aktivnosti, dakle, ono što je i u ponudi, to je da ovi ljudi, ti mentori, mogu da rade i nešto mi zovemo grupno mentorstvo, u stvari su neka predavanja, znači to je za veći broj ljudi da... Edukacije. Kao mini edukacije ili na nekim konferencijama da iznesu svoje opet praktična iskustva, svoje ideje i tako dalje. I pored toga smo koristimo priliku nekako da te ljude uključimo i u neke druge vrste edukacije, pa smo organizovali recimo sa spomenutim Radetom obuku iz investiranja na berzi, gde ćeš naći boljeg učitelja i edukatora, čoveka koji je imao svoju brokersku kuću, koji je prodao za velik značajan novac, koji se time bavi, prosto jedan od prvih ljudi koji se time bavili uopšte u tadašnjoj Jugoslaviji. I organizovali smo se u proteklom periodu design thinking trening sa momcima iz Milovanom Dekićem i Markom Jevtićem iz Nordeusa, koji smo pisali istu imenu knjigu, koji prosto taj design thinking ljudi žive. Znači, oni ga žive svakoga dana, oni na taj način komuniciraju. Kada mi imamo neke naše dogovore, često se desi pa me vrate, ajde malo koristimo design thinking, ajde sad da vidimo kako ovo da napravimo i kako da dogovorimo. I to je u stvari nešto što je isto u ponudi. Dakle, generalno mi smo fleksibilni zato što ovi ljudi nam daju mogućnost da budemo fleksibilni i da prilagodimo vrstu usluge potrebama klijenta. Da li je to pojedinac ili je to kompanija. Ono šta su planovi za dalje, to je, kao što si ti na početku rekao, idemo šire. Mislim, za početak ime nije na srpskom, tako da ne limitira. Tako je. I to je bila jedna stvar. Čak nam prvih 6 meseci sajt je bio isključivo na engleskom, pa smo ipak ga preveli i na srpski, da imamo adaptirano za domaće tržište. Nama jeste region važan i uvek će nam biti važan. Ovde je naša baza i naša kuća. Međutim, istovremeno je to i nekako pilot projekat za mnogo šire tržište, je to globalno tržište. Ti si spomenuo da u regionu ne znaš za sličnu priču. Mi i agencija koja nam je pomagala kada je u pitanju marketing i marketing strategija, na početku nismo uspeli da nađemo isti model bilo gde u svetu. I sigurno da postoji u nekom delu tamo Amerike, Japana ili gde god, ali postoje sajtovi praktično, to je takozvani matching ili dating sajtovi za mentore, ali neko ko na ovaj način radi da uđe u dubinu tvojih potreba, da posreduje sa uspešnim ljudima, da obezbeđuje praktično sve to da vi imate svoj mentorski proces nesmetan, da se ne bavite nikakvim drugim stvarima i da vodi računa sa ekspertske strane da taj proces bude što bolji, nismo uspeli da nađemo sličan model. Mislim da ne postoje. Postoje
podeljeno. Speakers, biroji sa svim onim stvarima koje oni nose. Postoje platforme na kojima ti možeš da biraš mentore, ali to, ajde da kažemo da nije baš nivo selekcije ljudi koji ulaze na te platforme na, na nekom preterano visokom nivou, i to je u principu, tu ti moraš da uradiš veći deo posla, i to ako imaju neke VIP mentore koji su stvarno interesantni, šanse da vi zapravo napravite sesiju su vrlo, vrlo male. Da. Možeš da dobiješ nekog ko je par nivoa ispod toga, to i dalje može da bude više nego dovoljno dobro za tebe, ali u celom tom prezasićenju informacijama, izborima i svim ostalim, to što imaš nekog ko se bavi ono curating, nemam izraz na srpsko-hrvatskom jeziku narodi i narodnosti, neko ko uređuje te stvari i oblikuje ih i pravi taj izbor za tebe na osnovu nekih kriterijuma sa kojima se slažeš u osnovi, mislim da to u mnogome pojednostavljuje ceo proces i ubrzava ga, i to, znači prvi put kada smo radili, vi ste mi poslali kako to treba da izgleda, šta su inputi, šta su outputi, da postoji, da kažemo, kratki intervju posle svake sesije, da, da svako kaže šta misli, to je jako dobro. Nismo prepušteni sami sebi, jer mislim, mi znamo svoj posao, ljudi znaju otprilike šta im treba, niko od nas ne zna da bude mentor i ne zna da bude menti. Da. To je ono u čemu nam je potrebno pomoć. A istovremeno je mentorstvo jedan od najprirodnijih procesa koji postoje. I mi, od kad se rodimo, mi smo u nekom mentorskom odnosu sa našim roditeljima, pa si i u školi, pa sa nekim prijateljima. Naravno, to nije formalizovano, taj način ne zove se mentorstvo, ali to jeste neka vrsta mentorskog odnosa. I ljudima je lako da uđu u taj mentorski odnos i prija im, zato što prepoznaju, nesvesno prepoznaju u tome nešto što je prirodno, što u čemu se nalaze celog života u različitim formama. I onda je sjajna stvar praktično da ti kroz taj jedan odnos dobiješ nekoga ko ti je podrška i učitelj i savjetnik i ako treba kritičar u najboljoj nameri, i gde ti možeš da dobiješ nešto što je tebi potrebno u tom trenutku bez suvišnih informacija pravo u centar. Da dobiješ od čoveka, ne od sajta, ne od knjige, ne od kompjutera, nego dobiješ od čoveka. A toga ima sve manje u današnje vreme, upravo tog ljudskog odnosa gde čovek čini čoveku i gde čovek podržava čoveka. Ko šta radi, ja smišljam sa jednim kružokom mojih kolega na koji način ćemo testirati da li je onaj support agent na sajtu chatbot ili nije. Nije. Pošto šta god da smisliš, da. Na generalnom sajtovima koji imaju chatbot, šta god da smislimo mi, u nekom trenutku krene previše ljudi to da koristi i onda oni naprave algoritam za to. Da. I onda sad kao moraš da nađeš svaki put neko čudno pitanje, ako odgovori vrate na čudno pitanje, nije. E, to je dobar primer. Mi imamo chatbot, u stvari imamo na taj opciju na sajtu gde ti kaže ok, četujte s nej, znači stvarno je živa osoba iza toga, i to je bilo jedno na početku opredeljenje da ne idemo na chatbot klasičan, jer je bila ideja ok, ako mi pružamo mentorstvo kao usluga, ako pružamo uslugu strane nekih živih ljudi, sjajnih ljudi, pa onda ideja da i naša usluga bude od čoveka ka čoveku. Tako da je čak i to, iako su moje koleginice u nekom periodu kritikovali i rekle, jao, pa daj da stavimo chatbot, nije, i to funkcioniše, ne, to je opredelenje, znači da dajemo i informacije i uslugu na kraju krajeva kao čoveka čoveku. Dule, hvala ti što smo ispričali sve ovo. Imam mnogo tema još koje treba da ispričamo, ispričat ćemo ih nekom narednom prilikom. Ono čime posebno želim da se bavim je zapravo da u nekom trenutku sednemo i bavimo se svim tim što podrazumeva konsultantski rad. Jer prvo, nije dovoljno shvaćen, drugo, vrlo često nije dovoljno cenjen, i treće, vrlo često se uzima na pogrešan način. Odnosno, ono što smo dosta puta ovde pričali, ljudi ne zovu konsultanta da bi čuli mišljenje, nego da bi neko potvrdio ono što oni rade. To nije način, i na taj način se ne gradi karijer. Sjajne stvari radiš, nastavi da ih radiš. Velika mi je čast što sam ja među ljudima na platformi, i za sad sam imao samo super iskustva i verujem da se to neće promeniti. Obavezno
bacite pogled ko je sve izlistan na Toxin Fox. Pišite u komentarima ako imate neko pitanje, neku sugestiju, proverit ćemo komentare i Dule i ja i odgovoriti svakome ko se javi. I naravno, ukoliko imate nešto što vas muči, zašto mislite da vam je potrebna neka eksterna osoba i da pozajmite nečiju glavu na sat vremena, pišite Toxin Fox, oni će naći osobu koja je idealna. Kada dođe takav upit, mi se svi skupimo, pa se dogovaramo, pa tražimo i dajemo preporuke i onda se bira najbolje rešenje za vas. Jer kao što Dule kaže, ne radimo mi to ni iz jednog drugog razloga, osim iz potrebe da zaista probamo da napravimo neki iskorak i da nekim ljudima koji su došli daleko ili krenuli na dalek put, malo olakšamo i malo ubrzamo to i pomognemo im da što lakše, brže i sigurnije stignu, jer i nama znači da to bude tako. Stalno ljudi imaju tu potrebu kod nas da objašnjavaju, ne, ali nemoj da pomožeš konkurenciji, pa nismo mi konkurencija. Mi se bavimo možda istim sportom, s loptom, ali ima dovoljno mesta za sve nas. Tako. I ako ćemo mi postati konkurencija tako što ću ja da ti kažem nešto što već znam, to znači da ja nemam nikakvu vrednost u sebi koja će zapravo da napravi neku razliku. Jer to što ja znam, naučit ćeš i ti vremenu. Mm. A to što ja jesam je ono što možda pravi tu razliku dugoročno. Hvala ti što si bio. Hvala vam što ste nas slušali, gledali, što nas trpite. I kao i da sad, sve predloge, sugestije, komentare u mesto predviđeno za to na YouTube-u i društvenim mrežama. Bilo je zadovoljstvo. Mi se čujemo i vidimo ponovo sledeće nedelje.